Dobri dan, gledajte emisiju Posle ručka i ovo je još jedna, ne najavljujemo svaku kao antologijsku, ali ova jeste jedna od tih. Dobili smo informaciju od Jugoslava Petrušića i ja se njemu prvo zahvaljujem što se pojavljaju u medijima posle toliko godina u emisiji Posle ručka od srca. Dobili smo informaciju da se svet već promenio i da je svako opiranje ne samo uzalud, nego da će doneti određen broj žrtava koje nisu potrebne i da Srbija samo treba da se prilagodi. I onda čovjek stavi prst na čelo i onako koliko malo se krećemo, slabo putujemo i malo šta znamo, šta je to što se već promenilo. Sa nama je danas Aleksandar Pavić i drago mi je da imamo ovakav desni blok. Poštovanje, hvala vam i dobrodošli. Razmišljala sam šta se promenilo i evo šta ima od vesti. Ako čak i stavimo Rusiju, Ukrajinu sa strane, dobit ćemo da je recimo Francuska uvodi zakon, to jeste na predlog opozicione stranke, ali uz podršku premijerke, da je 100.000 evra kazna za upotrebu engleske reči i izraza skraćenice u službenu svrhu. Znači, vrlo strogo čuvanje identiteta. Onda imamo da je Macron obećao da će najkasnije do kraja ove godine izglasati pravo na eutanaziju. Mi znamo da je u Kanadi to već asistirano samoubistvo i da se predlože ljudima koji žive siromašno, tačnije nemaju dovoljno para da žive kako su oni zamislili. I vidimo da postoje ubrzan proces kao onome čega se najviše bojimo. Nazvaćemo je kako god, četvrta industrijska, veliki reset, svi znamo da je promjena u toku, ali postoji značajan otpor. Prvo pitanje je ko je taj, ko pruža otpor, a da povezuje sve države koje bi se branile od takvog sveta. Pominjali ste crkvu. Da, deo pravoslavne crkve koji se nije pokorio, moram tako da ga nazovem, patrijarhu Turske. To je patrijarhu NATO-a, nažalost. Znači, to je pravoslavni svet koji sad trpi progon. I što je jako zanimljivo, što se prećutkuje, a ja ne želim to da prećutkujem, predsjednik Ukrajine je Jevrej. Koji progoni pravoslavnu crkvu? Znači, jevrejska udruženja koja će da za tren oka da se dignu kad neko ugrožava, navodno, verske slobode, a obično su jevrejske verske slobode i treba tako da rade, niko se nije ogradio od Zelenskog. Prosto je neverovatno, to je biblijska stvar, izvinite, u Novom Zavetu, znači, vode se sporovi oko toga, čak i tužbe, otprilike da je antisemitizam, ako ponoviš ono što piše u Novom Zavetu, u redu, ako je tako. Ali zašto niko se ne ogradi od toga? To je, recimo, znači, pravoslavna crkva trpi sad progon ozbiljan od strane, dobro, Zelenski samo izvršitelj, ali centri moći na zapadu. Evo, imao sam priliku skoro da citiram nekoliko puta jednog drugog Jevrejina, poštenog, iskrenog čoveka koji sagradio karijeru kopajući istine duboke države, to je Seymour Hersh, koji je bukvalno prozvao troje ljudi, isto jevrejskog porekla, sa teritorije carske Rusije, Victoria Nuland, Jake'a Sullivana i Antonija Blinkena, da imaju patološku mržnju protiv Rusije i da bukvalno guraju ovaj rat u Ukrajini tako na ivicu nuklearnog rata. Znači, mi ovde imamo bukvalno jednu globalnu duboku državu koja nailazi otpor tamo gde još i postoje duhovne vrednosti. To nije samo pravoslavlje, to je islamski svet, između ostalog. Islamski svet izvan Balkana. Jedino ovi naši muslimani, oni se drže starih matrica, evroatlantskih, starih gospodara. Ceo islamski svet se emancipuje od takvog pritiska time što se priklanje Rusiji i navodno bezbožnoj Kini. Kako sad to? To je jako zanimljivo, ali činjenica je da neće da osude Rusiju, da se na jedan tih način, suptilan, ali vrlo jasan, opiru ovome velikom resetu, borbi protiv vere, tako što se priklanjaju multipolarnom svetu i ograđuju se od infekcije zvane dolar. Naprimer, ću da kažem, u stvari, preko 80% čovečanstva se opire ovome što ste vi pomenuli sada. Znači, to je ovo veliki reset, u stvari globalizam, samo što je sada u još naprednijoj, opasnijoj fazi. Globalizam koji briše granice, koji briše identitete, koji briše tradicije. Ne samo da briše, on aktivno ratuje protiv čoveka.
mi sad imamo borbu protiv samog čoveka preko ovog vrlo agresivnog transgenderizma, na primer. Pre neki dan smo imali ovo ubistvo masovno u Tenesiju, gde je znači, žena mlada, koja je počela se izjašnjava kao muškarac, je otišla u svoju staru školu i pobila 6 ljudi, uključujući 3 dece iz osvete. I šta je tu bilo jako zanimljivo? Liberalni mediji maltene su od nje napravili žrtvu. Otprilike, ona je pretrpela strašne traume što nisu priznali da je ona u stvari muško i onda je ona otprilike skoro da je pravdaju što se ona vratila tamo da se sveti. Najverovatnije je pitanje da je ona predozirala sa testosteronom ponovo u toj tranzicionoj terapiji i tako dalje. Koliko znam, to je bar 3. slučaj takvog masovnog ubista transgendera iz ženskog u muško. E sad, šta je tu zanimljivo? Ljudi se tome protive, ali preko mas medija to ne može da se artikuliše. Mas mediji podržavaju masovnog ubicu, maltene. I sad, to je jako zanimljivo. I vi sad imate to, ona iza sebe, policija je rekla da ona ostavila za sebe manifest. Ali niko od medija neće dobiti taj manifest. Zato što se boje šta bi u tom manifestu pisalo, najverovatnije, da je to neki osvetnički manifest. Antifa je bila najavila za 1. april dan transgender osvete. Bukvalno, transgender osvete. Možete misliti da neko drugi normalan najavi dan osvete, pa pohapsili bi ih sve unapred. Navodno su otkazali zbog negativnih reakcija i tako dalje, ali to je samo privremeno. Ću da kažem, jedna manjina, jako dobro organizovana, mislim da gospodin Petrušić o tome mnogo više zna, jako dobro finansirana, jako dobro pozicionirana, vodi rat protiv većine čovečanstva, ima medije, ima kontroliše finansijske tokove, e sad gde je njihova panika? Što im izmiče kontrola na tim finansijskim tokovima? Tako je. Što postoje bar 2 centra koje nisu po njihovom kontrolom. Ja govorim najprej o Moskvi i Pekingu, sad je tu Teheran, sad je tu New Delhi. I bukvalno dižu sada temperaturu na svetskom nivou do toga da sad postoje realna opasnost od nuklearnog rata. Ja sam vidio kako se sada, bio sam prvo 80 dana u Kini sad nedavno, i vidio sam malu promenu kod Kineza, koji su inače vrlo staloženi, vrlo odmereni, ne upadaju u vatru, ali za razliku od recimo decembra 2019. godine i sad marta 2023. godine, oni shvataju, dobro, ne veruju đavola, ali da je đavo odno šalu, nisu anti-američki nastrojeni, ali shvataju da ih Zapad gura u ono što oni ne žele. Hoću da kažem, to je 1.400.000.000 ljudi koji su isto protive svemu tome. I kako je moguće da jedna mala klika ljudi koji su zaposlili institucije u Vašingtonu najpre, je u stanju da nameće ovakav program zapadnom svetu, Evropi, zapadnim satelitima u Okeani i u Istočnoj Aziji, i da bukvalno su sve nas doveli u opasnost izbijanja 3. svjetskog rata. To je problem koji je sada glavni. Ajde da vidimo 3. svjetski rat, protiv koga i na koji način će se voditi. Dragan Vujičić je danas sa nama. Vujo, zamolila bi te, ako možeš gledalcima taksativno da nabrojiš šta je to što branimo. Je li to porodica, je li to zdrav razum, šta je to što branimo? Ma gledajte, evo probat ću to da objasnim preko ovog najnovijih događanja sa veštačkom inteligencijom. Dakle, veštačka inteligencija, upućeno je pismo, dakle, Trumpa i ovoga Maska i preko 2000 stručnjaka, da se obustavi na 6 meseci. I Jutkovski, to je drugi, jedan veliki stručnjak za IT, rekao je da je bukvalno čovečanstvo ugroženo, da je ovaj poslednji trenutak da može doći do prave apokalipske, 3. možda i najveći IT stručnjak za veštačku inteligenciju, on je Jordanac, zove se Muhamed Mozdaki, da, on je objasnio najbolje šta je. IT, odnosno veštačka inteligencija, chatbot 4 i 5, je nešto što je ekvivalentno pijanom 16-godišnjaku. I tom pijanom 16-godišnjaku se daje da vozi kola,
i daje mu se u ruke ogromni alati. E sada, i Voznjak, i Musk, i Mazdek, i on ima svoju firmu, naravno, i Google, i svi oni imaju svoje firme, i svi oni učestvuju u upravljanju te veštačke inteligencije. Prema agendi Ujedinjenih nacija, ne samo, ali to je agenda WEF-a, znači agenda foruma u Davosu, 30. godina mora biti godina ta, kada će veštačka inteligencija biti glavni sudija na svetu. Kada će veštačka inteligencija... Koja je godina? 2030. To je od 17. do 24. Cilja održivog razvoja. Znači, to je 2030. godina. To globalisti koriste to. E sada neko bi trebao da ovlada tom kako se zove, veštačkom inteligencijom. Harari i Davos su predložili da to naravno treba budu jedne nacije, kako dati državama i vladama takve strašne alate da mogu da utiču toliko na ceo svet, apsolutno. Ta ideja ide da se da Ujedinjenim nacijama, pa će to da radi UNESCO. Naravno, smešno je do besvesti da se tako nešto radi. Da budem malo plastičniji. Dakle, kad date recimo zadatak veštačkoj inteligenciji da napiše priču o Hunteru Bidenu, on će reći da on je imao velike padove u životu, volao je prostituciju, drogu i tako dalje, ali on se izuzetno popravio, on je sad drugi čovjek, napisao je knjigu i pokajao se. Ako date taj isti zadatak, recimo, da napiše nešto o Vladimiru Putinu, on će napisati da je to najveći krvolog na svetu, rođeni krvolog i čovjek koji je spreman... E, dakle, veštačka inteligencija je nešto što je budućnost. Mi sad imamo borbu za tu budućnost i to je taj novi, veći rat koji će se voditi. To je jedan od ovih ratova koji će se voditi, ko će vladati. Ko hoće da... Pa globali su ti koji hoće da vladaju svetu. Šta je u suštini globalizma? U suštini globalizma je satanizam. Dakle, to su oni koji menjaju Boga. Veštačka inteligencija, znači, treba da nas leči, veštačka inteligencija treba da pazi na nas, da vozi kola umjesto nas, veštačka inteligencija treba da određuje da li smo dostojni ili nismo dostojni da budemo punopravni članovi društva preko elektronske valute. Dakle, ovo je prvi put veštačka valuta, smisla veštačka valuta vam je da vam otrgnu novac iz ruku. U feudalizmu vi ste bili onaj seljak, morali ste kopati kod gazde i to je bilo to. Vi kopate kod gazde i uvidio ste kapitalizam. I čak je to i rekao i Marks, čuveni, kaže, kapitalizam je bio napredniji. Jel ti se eksploatisao za pare? On ti da pare i ti možda odeš na drugo mesto te eksploatišu, ali ti si imao novac. Evo u ovoj trećoj iteraciji, dakle, kada bude kada u doba elektronske valute, dakle, vaš novac može biti ukinut. A sve to će kontrolisati veštačka inteligencija. Sada, da li možete da zamislite da će Kina pristati na veštačku inteligenciju pod, recimo, od Googla ili od Muska? Ili da će Rusija pristati na kinesku ili ovu? Dakle, to je suština otprilike ove borbe ovoga rata koji je sada na vidiku i koji će sada se voditi. Iza ovih 6 mjeseca pauziranja, iza ovoga svega. Dakle, borba je između globalista, globalizma, tog vrsta globalizma, svjetskog globalizma, atlantskog globalizma ili kako hoćete, i ovog drugog što je pominjao moj prijatelj. Dakle, tripolarnog sveta. Ajmo samo da probamo još malo jašnije, pa da uključimo Jugoslava. Dakle, kada kažemo globalisti, mi smo ranije govorili svetski moćnici, pa onda nekoliko porodica, jesu to fondacije? To vam kažem. Gledajte ko rukovodi svijet. Naš profesor sa FON-a, govoreći baš o IT-u, o veštačkoj inteligenciji, rekao je da se ona mora zaustaviti između ostalih zbog toga što u današnjem trenutku, prema analizama Okstrama, to je agencija koja se bavi nejednakosti u bogatstvu, dakle, 90% svog novca koji se zaradi ide u tih 1 ili ispod 1%, 0,1%. A u slučaju veštačke inteligencije, pošto je pohlepa njihova tolika jaka, iće 99,90%. Između ostalog, zbog toga treba da se zaustavi. Dakle, to su ljudi koji su najbogatiji na ovom svijetu. Mi vidimo njihova ružna lica preko, ne znam, Švaba, Soroša, ne znam, ovoga bolesnog, ovoga Faučija, pa ovog drugog bolesnika, Gatesa i tako dalje. To je taj interfejs, to su ružna lica globalizma. Iza toga su kapitali koji su stvari stotinama godina. Dakle, stotinama godina i recimo tačke ti banka su recimo engleska banka, pa imate ovi 6 veliki banki u Americi koji nikako ne mogu da propadnu. I oni sada uspeli napraviti jedan kao razmak iz toga, pa su napravili te velike fondove, ne znam kako se zove BlackRock, pa imate Vanguard, pa imate gdje je vlasništvo apsolutno neprozirno. Zato je to i napravljeno.
I oni su navodno investitori, sad i tu je uvedeno ESG, ovaj, environmental, governmental i social, dakle, da i oni ulažu novac, ali samo tamo gde je to, ovaj, gde je to, ovaj, ne znam, inkluzivno i tako dalje i tako dalje. Znači, to je jedna mantra, u stvari, to je jedna šifra za reket. Dakle, iza to, to je kapital da, i Rothschild, i Rockefeller, i Morganovih, dakle, to je kapital koji je skriven na milion načina, a kažem, ovo su samo ružne njuške koje mi gledamo i to su dobro, ljudi koji... Dobro, ali moramo da imamo, koji, da, moramo da imamo. A inače, najbogatiji čovjek na svetu je Elon Musk. Elon Musk ima toliko novca, recimo Ford, koji je napravio prvu traku za proizvodnje automobila, on je tada u svojoj firmi, ovaj, on je tada u svojoj firmi zahtijevao da plate uvek budu 1, prečinu 40, on može ima 1, a i razlika u platama bude u rasponu od 1 do 40. Musk trenutno sa svojim bogatstvom ima raspon u imovini 38,5 miliona naprema 1. Evo, to vam govori upravo o tome, dakle, razlika u bogatstvu. E sad, prvi put smo u prilici da u ovoj emisiji sa ovom temom imamo nekoga koji će da kaže to ne treba zaustaviti, treba se samo što pre prilagoditi. Ja bih to preformulisao, kompletno se slažem sa čitavom analizom koju su izneli sagovornici ovdje koji jako duboko poznaju kompletan problem i on stvarno stoji kao takav. A ja bih pričao na pozitivnu stranu. Pošto sam ja bio taj kobaj 2000. godine gdje je taj sistem se surovo poigrao sa mnom i danas igra sa mnom i nemam nikakva prava. Isključen sam bilo gdje na planeti da mogu da postavim kao čovjek. Znači, 1999. godine sam optužen za lažni atentat na Slobodana Miloševića gdje je učestvovalo skoro 600 novinara iz čitavog sveta. Znači, vaši kolega. Jedan od ljudi je, na primjer, bio Jugoslav Ćosić. Nikad me nije poznao. I oslobođen sam svih tih zločina, nebitno. Na kraju krajeva to je najmanje bitno. I bio sam protivnik revolucionar, izgubio sam mnogo krvi, mesa, novca, kapitala, svega što je stojalo, ovo su mi sve prijatelji, pogotovo Vuja, mi se poznajemo jako dugo, znam mnogo dobro način na koji je to funkcionisalo i onda sam seo sa neke druge strane i pogledao šta ovaj sistem nudi dobro. Znači, ovo sve što sam čuo, to postoji i to je stvarno. Ajmo da vidimo šta ovaj sistem sada na ovaj način nudi dobro, ali na koji način dobro? Čovjek ne može više na njega da utiče. Ne postoji ni jedna osoba na svetu koja sada može tehnološki ili tehnički da zaustavi nešto u Francuskoj. Pričamo o Francuskoj konkretno, koju jako dobro poznaje. Da kaže sad nećemo da funkcionišemo na način kako je postavljen sistem zakazivanja sastanaka, lečenja u bolnici, načina kupovine, naručivanja robe, kontrolisanja, ne znam, dece, učestvovanja u raznim manifestacijama i tako dalje. Sve je formatirano. Tradicionalisti se opiru. Rukama i nogama. Da li će biti žrtava? 2016. sam godine pričao tamo. Ogromni. U čitavoj Evropi. U Americi. Ogromni. U Rusiji. Ogromni. Ali Zapad 40 godina ulaže da bi edukovao svoje stanovništvo da možda se služi ovim što mi danas radimo. Da gospodin možda putuje u Kinu, da on možda putuje u Ameriku, ja u Francusku, vi gdje god hoćete da nema granica. Ako granice ne padnu na Balkanu, za godinu i po do dve godine, Evropa će u krvi da se uguši. Koji je prvi rat, nemir? Pa, prvi rat, ovaj koji se danas vodi između Rusije i Ukrajine, je rat između Rusije i Ukrajine. A koji je sljedeći u Evropi? Ne mora da bude rat, ali prvi nered i nemir i sukob. Ja to tako ne vidim, nego gledam na drugi način. Postoji grupacija ljudi iz Evrope, proruska grupacija ljudi koja je za proruse, odnosno proamerikanci. Oni su podeljeni. Inače, rade svi za istu ideju. Svi s tehnološkim razvojem zarađuju svoj novac. Oni ne zarađuju svoj novac radno. Njih više ne interesuje ekonomija. Za njih je ekonomija danas jedna mašina, ovakav jedan ordinator, nazovite kako god hoćete tu mašinu, koji će im dati parametre, više nebitna istina. Čak i da padne jedna bomba u centar nekog grada, oni će reći da je to bilo lažno, infiltrirat će razne informacije, čovjek kad primi tu informaciju, više se neće baviti time. Oni nam ne daju više mogućnost da mi utičemo na tu tehniku i tu tehnologiju. Zašto? Isključili su prvo sistem zdravstva. Pričam za razvijene zemlje. Ja sad ne pričam, ja pričam za Evropu. Ja stvarno ne znam, u Americi ne mogu da pričam, gospodin vjerojatno bolje pozna od mene, ja pričam za Evropu. Isključili su sistem sada, šta god da se desi, vi morate da zakazujete, da dođete, da se infiltrirate. Ljudi koji su nepismeni veoma teško mogu da popune sve te formulare koji su sad elektronski. Da učestvujete u bilo kom društvenom životu ne možete ako niste edukovani ili pismeni ili ne znate da se služite s tom tehnikom. Kako vi mislite nešto da promenite sad? Kako će ti ljudi da opstanu?
kako će ljudi posle 62 godine, ili između ostalog, ja imam sa 61 godinu, treba da idem iduće godine u penziju, ja sad ne mogu da odem u penziju do 64. godine, odnosno 65. A imaju nameru da stave na 71 godinu. Ali zašto? Postavio sam sebi pitanje, da li će revolucija koja će desiti stvarno u Francuskoj, znači ona će stvarno biti u Francuskoj, jer ljudi neće se pomiriti sa činjenicom. Sve ovo što pričaju je tačno. I oni će se boriti do posljednjeg. I izginuće. Ali vidite, Jugoslavije, sad ste upravo rekli, dakle, oni pomeraju starosnu granicu odlaska u penziju zato što im trebaju ljudi. Ne, opšte zbog toga. Zato što ja kad odam u penziju živim do 95 godina. Zato što primam penziju 3.500 eura. I zato što i koštam do 95 godina još 3 puta onoliko koliko sam zaradio. Nema fizičke matematike da ja kao živo biće egzistiram u toj zajednici i da doprinosim da me oni izdržavaju. I to sad proručavaju... Što znači da mu ne trebate, ne treba mu vaš rad? Ne, da mu ne treba. Nema mehaničkog sistema koji održi u tom smislu. Ako čovjek živi 35 godina posle penzije, medicina, nauka, način života, vidite kako mi sad izgledamo, ranije smo sasvim drugačije živjeli. Sad mora da vodimo računa o mnogim stvarima. Izmislili su, nisu izmislili, uveli su da čovjek radi 4 sata dnevno, a da 4 sata radi od kuće. 30% populacije u Francuskoj, zašto? Pa da ne bi imalo transporta, da bi ukinuli svaku mogućnost kretanja ljudi u toj meri, da bi opteretili te gradove koji više ne mogu da funkcionišu način. A pre, posle toga, oni 2030. godine mora da zaustave vozila da se kreću po Evropi. I da to... Zašto? Pa zbog zagađenja, znači će nestati Evropa. Ne možete na ovaj način u svetu da nekontrolisano se ljudi rađaju. Kad kažem nekontrolisano, ne mislim na jedan fašisoidan način ponašanja prema Afrikancima, Azijatima, Latinoamerikancima, Indusima ili bilo kome. Ali ako se nastavi ovim tempom da ljudi žive i zagađuju planetu, ne treba nam opšteni rat, ne treba nam nuklearna... Jeste vi sigurni u to? Pošto, ovo su, da vam kažem nešto. Ja moram sada da vam broj. Ovo su moja razmišljanja. Ja sam vam donao kartu sveta. Ideja svih ovih ljudi, znači pričam ljudi iz Evrope, Amerike i Rusije, odnosno Rusije sa Kinom, je da naprave jednu polarizaciju sveta. Ko će od njih pobediti, ja stvarno ne znam. Kad kažem ko će, čija će ideja. Inače, niko od njih neće da zaustavi tehniku i tehnologiju i da se ne služi s njome danas da bi pobedio. I oni sad testiraju sve to na terenu. Oni se igraju, u suštini oni se igraju. Inače, oni imaju tako razno oruđe, imaju toliku tehnologiju i tehniku. Pa ko je omogućio, na primjer, Rusiju u Siriji zajedno sa Amerikom da ratuje? Ja. Ko je omogućio sve te simbioze svih tih državnih zajednica koje su napravili tu tehniku i tehnologiju. Najnovija tehnika Rusije, ona 10% nije izvela svoje najnovije tehnike s kojom može pa malim prstom da sprži šta god hoće, isto Amerikanci, isto tako Francuzi, sa Englezima. Isto, te četiri zemlje su jako moćne. Kinezi malo zaostaju. Ali šta je problem u čitavoj toj tehnici o čemu ja pričam? Da, na primjer, u Rusiji samo 25% stanovništva može da se služi tehnologijom i tehnikom koju ima na raspolaganju njeno rukovodstvo. U Francuskoj preko 55%. Kod nas oko 30% i tako dalje. Ja kažem, to su parametri. Dokle stanovništvo ne bude edukovan da može da prihvati ovaj tehnološki razvoj i sistem. Ali možemo da se prilagodimo. Pa da ćemo se mi prilagoditi, oni nas više ne pitaju. Da, ali prilagođava se svako u svojoj meri. Ne možemo, mi mora da budemo revolucionari, izginut ćemo ko zečevi. To je uvek tako kad kažem ko zečevi. Uzeo sam nešto. Revolucija mora da postoji i borit ćemo se do posljednje kapi krvi mnogi ljudi. Oko čega će biti okupljena? Pa oko ovoga da zaustavimo sve ovo. Pa je li to crkva? Evo sad pitam i vas. Ne, ne može crkva. Kako ne? Pa ne može crkva, vera je u čoveku, vera nije u crkvi. Crkva je samo jedan provodnik svih nas. Vi ako nemate veru, ovo što kažu moji prijatelji koji su ovde, oni su dali sve anomalije koje postoje. Pa valjda je trebala crkva da ide, a mi iza nje. Ako tako tvrdite vi. Ne, mi moramo da budemo revolucionari, mi moramo da stanemo ispred svakog... U ime čega? Kako se to zove? Pa nema u ime čega. Jeste to zove humanizam? Vi ćete stati kao revolucionar u ime vaših ideja, sad ih imate i vi nećete dozvoliti, na primjer, da je deci dozvoljeno nešto. Neću veštačku matericu. Pa ne veštačku matericu. Ali to je ono što nam nude. Pa ko vam nudi to? Pa gledajte, ako iz tih istih izvora pogledate... Ne, ko vam nudi? Kažite mi samo ko vam nudi. Isti kanali koji promovišu... Ovaj televizor vam nudi. Da. Ne, ne znate vi ko vam nudi.
Ja kad bi znao ko mi nudi, ja bi se borio protiv njega. Ja ne znam ko mi nudi. To je moj problem. I ja to pokušavam svakoga da upozorim ovde u zemlji. Ja ne znam ko mi šta nudi. Ja dođem negde, oni mi kažu, mi nudimo. Ja kažem, šta vi nudite? Ko je to? Oni mi kažu, to je neki bogataš. Pa taj bogataš priča da veštačka inteligencija je zlobna po ljude, a on se ubio od para. Taj bogataš od zločinaca pravi idole. Ko je okrenuo čitavu tu priču? Onaj koji ima interese za tu tehnologiju i tu tehniku tkanja tepiha laži dovede na nivo da sve ovo što su oni videli, čuli i sve anomalije postavili, da ih ljudi ne vide, da čoveka uspavaju, da ne može da se bori protiv ovih anomalija. Odnosno da ne može da prihvati ove anomalije kao... A zašto mislite da nije crkva? Dešavalo se kroz istoriju? Ne, ja nisam rekao. Crkva sada momentalno, bilo koja, uzmemo Rusku koja je... Uzmimo Rusku u Americi, ona jača nego što je ova u Rusiji. Zagriženija je crkva u Americi danas i više brani Rusiju nego ruska crkva. To su Rusi iz Amerike. To su Rusi koji brane ovu politiku, nisu Rusi iz Amerike. To su izvesne strukture ljudi koji su našli sebe u tom procesu, ja to pokušavam da kažem. Na svetu sad postoji više procesa i ti procesi pokušavaju da se ujedine u nešto gde će čovek biti što slobodan. Pričam, tehnološki razvitak gde će pratiti. Oni su uzeli LGBT populaciju da vodi sve to. Zašto njih? Pa ti ljudi dosta vode računa o spoljašnjem svetu, izgledu, načinu, vole da učestvuju u mnogim procesima. Ljuti su. Tako je. I oni vole da rade po 2-3 sata, to je uvedeno tako. Ovo su samo moja razmišljenja, stvarno ne bih želeo da neko misli da je to... Dobro, ali vi ste bili u pravu do sada... Najmanje 50% od svega onoga, najmanje, od svega što ste pre 7 godina pričali. Vakcine smo primali da bi živjeli 120-150 godina. I svi se ljudi smeju. Tehnika i tehnologija je pokazala da je čovek produžio svoj ljudski vek do izvesne granice. I da može još da produži svoj, znači starenje kosti u mišići i tako dalje i mnogi drugi stvari. I ne može niko da me ubedi da jedno dete koje raste danas u ovom sistemu, da posle 15 godina ja mogu kao revolucionar da ga vratim na moj put. Mogu 1%. Evo, uzmimo da mu isključim sve, da krene sa mnom u rat. Ne može da isključi sve. Nismo mi, evo ja bih molila, da. Ti sad govoriš da je nešto preveliko, veliko da bi propalo i da mi pred tim velikim moramo, pred tim behemantom moramo da klečimo. Naravno, apsolutno se ne slažem s njim. Kad govorimo o deci i tako dalje i o ovim ljudima koji su nam napravili takvu decu. Evo da se vratim na ovo Aca što je pominjao ovu devojku iz Nešvila, što je 28 godina, bila je do juče muško, sad je postala žensko. Ne, žensko. Žensko pa je sada postala muško, stavila je kikice, imala je na Walkman ono pumped kicks. I uradila je ono što je uradila, što je napravljena pesma Boomtown Redsa I Don't Like Monday, kada je ona devojka 79. godine pobila. Znači, kopiranje toga. Manifesto koji si pominjao, manifest postoji, on se prepričava. Gledaj što je manifest, to je ono što interesuje mene i tebe zajedno. Tako je. Ali u manifestu stoji, to je zato... Rekao si prepričava se. Samo sam rekao, a nije u medijima. Prepričava. U manifestu stoji, to je zato što su nam... Zabranom blokatora puberteta i zabranom vršenja hiruških intervencija napraviti genocid prema nama. Daj mi rešenje. Sačekaj sad. Evo ja ti da ti dam rešenje. Imamo zajednički, ti si bio prvoptučen za genocid Srebrenici. Tako je. Ti znaš da je to najveća laž na svetu. Tako je. I savjetuješ nama, savjetuješ sada da se odustane od obaranja laži. Kao što je laž. Da je genocid nad LGTB i transkonflikt, tako je ovo laž. Ne, nisam to rekao, izvini, ja to uopšte nisam. Samo da objasnim, samo da ja poentiram. Dakle, postoje istorijski procesi, u istorijskim procesima dolazi do pada hegemonije, dakle, bilo je tih civilizacija, padale su koliko hoćeš. Ovo je jedan hegemon koji pada i koji sada na sve načine pokušava da pruži ruku da se održi na toj vlasti. Ovaj hegemon je pao ne zbog mene, nego zbog laži. Pazi, Kosovo Metohija, najveća laž na svetu, država Kosovo Metohija, ali kaže, jeste bespravna gradnja, jeste država Kiklopa, ali preveliko je da bi ga mi rušili. Čekaj, ne postoji svet laž, ima svet ideja. I to je kod Platona, svet reči, pa i svet reči imaš ideje. Ovi što rade, globalisti, oni sve rade od Platona. Dakle, sve su vidi, i plemenite laži. I to je pokupljeno od... Ali gledaj, da se ne borim protiv njih,
Ti pa, ti mi, da... Pa, ti, pa da se ne borim protiv njih, pa ja bi bio, ja bi bio čekaj, na strani satanizma. Čekaj, a da te pitam, a ko ti je rekao da se ne boriš protiv njih? Ne, ja ti polemišemo. Samo mi daj rešenje, ne, daj mi rešenje. Evo, daj mi rešenje. Na koji način hoćemo da se borimo protiv njih? Samo mi to daj. Nepristojanjem, jednostavno nepristojanjem, pa neću, ja znam da ste budale. Znam da ste slažem se s tobom. Znam da ste idiot. Ako smatra s tobom, ja sam prvi. Zašto bi ja bio... Čekaj, ili im predlažem da se plaši? Čega? Njih. Ne. Pa ja ne znam ko je. Pa ja znam ko su nakaze. Evo. Ja znam, evo na televiziji kad se pojavi nakaze, da me ubedi da se vakcinišem ponovo. Evo, ja kad se pojavi nakaze, ja ću reći ko je ta nakaze. A što te nakaze traju po 10 godina? Šta? Po 10 godina što traju? Gledaj, ja niti imam oružje kao u Americi, niti mi je ideja da ga bijem na ulici. Jedan put su kad se okupili kod njihove kuće tih nakaza, znaš da smo imali ovdje problem sa šta je uradio, kako su prekršili. Kako da zaustaviš nakaze? Jednostavno da ne pristupaj. Zašto zaustavlja? Samo znanje. Znanje, informacija i ništa. I to se slažem svaka čast. Konkretno. Ali Vujo, moram samo još jednu stvar. Dakle, prvi čovjek koji je zvanično osudio, nećemo reći kog doktora koji je ovdje najviše promovisao iz kriznog štaba vakcine, jeste bio Jugoslav. I kada on kaže... To je moj brat, on je ja i osmak. Da, ali kada on kaže, ali on kaže 10 godina kasnije... Da, ali kada on kaže i 10 godina kasnije šta smo uradili, koje je rešenje protiv. Mi smo njega imali na čelu tog istog doktora, više puta na čelu upravljanje kompletnim srpskim zdravljem. I opet, i opet. I kada pita šta smo uradili i kako protiv toga... Sljedeći put ugasi televizor kad vidiš tog čoveka, ja znaš da je prevarant. Samo jednu rečenicu ću dodam. Izvinite, molim, što se mešam. Nisam ja rekao da ne treba da se borim. Ja sam ti prvi revolucionar koji će da krene. Čitav život sam radio to i prihvatam sve to što ste rekli. Rekao sam da prihvatam. Ja sam samo iz mog ugla hteo da kažem kako 90% ljudi koji nemaju edukaciju, znači ne, pustite sad ljude koji imaju edukaciju, kako vide ovaj problem i šta njima stavljaju na plato da bi oni išli za time. Evo sad ćemo da vidimo. O većini stanovništva. Krešimir Mišak bi rekao oni će spasiti svet. Pa da, ali evo, postoje konkretne stvari koje se dešavaju konkretnim vidovi borbi. Recimo na Floridi sad su u procesu zabranjivanja predavanja te dženderizma u školama. Znači, to više nije samo na nivou intelektualne rasprave, tako? Znači, postoje Mađarska. Zašto je Mađarska na meti? Zato što se bori protiv LGBT propagande i zabranjuje. Zašto Rusiju mrze globalisti? Zato što to isto radi. Znači, jednostavno, očigledno da postoji, ne da postoji samo otpor tome, nego postoji institucionalizovani otpor tome. U Kini oni su, recimo, zabranili više pojavljivanje feminiziranih zabavljača na TV. Ograničili su deci pristup internetu, otprilike koliko vremena mogu da provedu na internetu da ne bi zapostavili školu. To funkcioniše. Znači, jednostavno, naravno, ako se artikuliše otpor, ako uspeš da takve političare izabereš, onda može da se tome pruži otpor. E sad, ovi, naravno, globalisti dižu ulog. Dižu ulog tako što pojačavaju proksi rat u Ukrajini, pokušaće da prošire ratište na druga mesta gde god mogu. Oni tako rade. Koje je sledeće mesto? Pa možda bude i kod nas. A dobro, pominje se, pre nas se pominje Turska, Grčka, dakle nije baš da smo prvi na toj listi mogućnosti. Pa, mi smo nismo ni daleko. Među njima. Turska je sad oko izbora u Turskoj očekujem velike probleme, zato što Erdogan apsolutno ne odgovara globalistima. Evo, juče je Erdogan na tragu Mileta Dodika rekao američkom ambasadoru da više neće biti primljen. Znači, jednostavno, Dodik je zabranio diplomatske kontakte svih funkcionera Republike Srpske sa britanskim i američkim diplomatama. Juče je to uradio Erdogan. Znači, jednostavno, postoje konkretni načini. Ako želiš da se boriš, ima način da se boriš. Pavić, oprostit ćete, ali ima ovako. Ima jedan stepen koji je ozbiljno ucena ljudska. Dakle, pomenuli smo i neka nas to sada vodi veštačka materica. Evo kako se predstavlja. Povećan je broj, i znamo i kako, ali da ne ulazimo u to. Broj dece koje se rađaju sa autoimunim obolenjima, broj dece sa autizmom, leukemijom, i mišićnom, spinalno-mišićnom distrofijom. To ne može da se ustanovi u toku trudnoće, ta deca kratko žive ili jako teško žive. Veštačka materica se promoviše, mi imamo i snimke, se promoviše na taj način što se u laboratorijskim idealnim uslovima bira savršen embrion i prikazuje kroz procente. Kines klime njegov. E sad imate vi procentualno,
procentualno koliko će ova beba biti zdrava. Imate 90%. 90%. I imate onda možete na osnovu tehnologije CRISPR, dakle 9, možete birati gen. Pojujem crne oči, oči plave. Dakle, yes, možete zaberete sve to. I šta još možete? Pa ako ne uspe, kaže, zadržite mi ga za delove da menjamo postup. Jeste. Dakle, nekoliko embriona, dva rezervna, jedan pravi. I šta je sad ovdje sporno? Pa posporan je satanizam. Zato što opet dajem Nemcu kineskog porekla da bude Bog, a ubijam Boga u Bogu i u sebi. I pre svega u sebi. Što i to je spor celog, to je spor celog futurističkog pokreta, celog globalističkog pokreta, to. Ko će da vlada ovo za produžovanje života? Pa tek je to. Strah od smrti. Zašto televizija promoviše to? Ne, mi pričamo ove emisije. Ne, ja pričam zašto promoviše to. Evo, s ovom reklamom... Mislite da je ovo promocija ili strah? Promocija. Stvarno? Ozbiljno. Od 10.000 žena, 100 će da uzme ovo. To je matematika. Evo, ja ću ti reći. Moguće, statistika da je. To je matematika, Jovana. Evo ovo kad pokažeš, od 100.000, od 10.000 žena, 100 će da uzme. Nek uzme, ma nek uzme 0,1% mnogo je. I gotovo. I pritom kažu, u istom tekstu se navodi, u istoj analizi se navodi da će sutra ta deca, onda još jedan strah, biti superiornija od moje dece koje imaju krive noge na dedu ili sova. To je dakle, u menijelu, to je samo u menijelu, znači ono kao što dobiješ uz dete. Menijel, znači bit će ti dete bolji trkača 100 metara. To je u menijelu. Kao što ove vakcine što su vakcinisali, su pokazale, dakle, sve nijednu pozitivnu, ali sve negativne. Dakle, ne možeš da znaš, ali on ti obećava. Zašto? Pa CRISPR-9. Znaš šta je CRISPR-9? Sekvenciranje genoma. I sad ti misliš, Bože, šta je to? Kaka je to? Kosmička. I to je to. Znači, lakovernost, manipulacija strahovima. Ovdje je dve stvari ovdje, mislim, su stvari koje smo otvorili, koje su odlične u smislu šta se dešava, ovo što je Jugoslav govorio, i Vujke šta je pričao, kako se boriti protiv toga. I mislim da to je stvar koja postoji od kako je sveta i veka. Znači, nova tehnologija nameće nove matrice, a nameće i reakcije. E sad, ovdje se dešava nešto novo, stvarno. Stvarno sada je tehnologija omogućila čoveku da se igra sa prirodom, da glumi Boga, a to jeste satanizam. Jer Satana je u stvari pali anđeo koji je hteo da zameni Boga. Znači, to je koren satanizma. I kao što je prva moderna pripovetka knjiga o Frankensteinu. Znači, Mary Shelley o doktoru Frankensteinu koji je kreirao monstruma i koji je na kraju njega ubio. mi smo sada u situaciji, ja sam shvatio ovo upozorenje, ovih krenulo sa 1100 eminentnih stručnjaka koji su tražili moratorijum na razvoj dalji ovih najnaprednijih chat botova. Sad je to naraslo na 50.000. Da, naraslo na 50.000 i kaže dok ne bude kasno, dok se ne otrne kontroli. To me podsjeća na ime onog albuma grupe Police, Duh u mašini. E, Duh u mašini preti da izađe iz mašine i da se otrne kontroli. Zanimljivo je da jedan od potpisnika, to jako možda će ljudima gledati čudno, jedan od potpisnika je Yuval Harari, između ostalo. Na primjer, zagovornik četvrte industrijske revolucije, koji je znači potpisao se ispod tog upozorenja da ako se ovo ne zaustavi na vreme, da će da se otrne kontroli. I to je opet priča o Frankensteinu. To je priča koji nam je predočavana u kao naučno-fantastičnim filmovima, a meni je Matrix, recimo, paradigma onoga, najveće upozorenje možda film Matrix koji postoji. E sad, kako se boriti protiv toga? Zašto je crkva važna i zašto mislim, pogotovo pravoslavna crkva na prvom mjestu, zašto je meta? Zato što pravoslavna crkva čuva sliku čoveka kao lice i naličje Boga. Znači, ako je čovjek sazdan po liku Božijem, i ako ti u to veruješ, onda ćeš ti sve uraditi da zaštitiš to, da ne dozvoliš da neko skrnavi taj lik ili da glumi Boga ili kroz transhumanizam ili kroz bukvalno igranje sa prirodom, ovo redigovanje ovih genetskog materijala, CRISPR i tako dalje, koji inače, što se tiče ljudi, zabranjen
U Kini su ga zabranili. Neko je time eksperimentisao pre nekoliko godina, on je bar privremeno zabranjen. Znači, crkva, kad bi se udružila, recimo... Sad su javili da napravi super, da rade super vojnika, to ćemo postaviti. Pa nam, to su, ali ja ne znam da li to vlada odobrila. Video sam to, ali ne znam da li je to zvanično odobreno ili nije. To je ipak izašlo u zapadnoj štampi. Nije važno. Njihova štampa, hongkonške novine, južnokineski, pa da, Hong to Kong, je, ne bi oni to pustili da nisu imali... Da, South China Moni, Post da. Je pomalo pro-britanski, da kažemo. To je sad druga priča. Nije to sad bitno. Bitno je sledeće. Da li ćeš ti sada, znači nije stvar u zaustavljanju tehnologije, nego njenom kontrolisanju. Znači, ako Elon Musk, ako Schmidt, ako ljudi sa Berklija, MIT-a, Oxforda traže da se zaustavi dok se ne vidi kako će to da se kontroliše, reguliše, a to su ljudi koji su u samoj avangardi tehnološkog napretka, ja mislim da to treba poslušati, zato što oni shvataju u kom pravcu stvari mogu da idu. Znači, kombinacija, recimo, crkvenog pogleda na svet, ovog... ajde da kažemo naučno-humanističko pogleda na svet, ako bi se udružilo, moglo bi da se postavi neki standardi. I onda da imaš neki, ajde da kažemo, neko telo koje će da stvari pokuša da drži pod kontrolom, koje će recimo zabraniti... Ali mi se toga bojimo, jer su predložene Ujedinjene nacije, predložene su organizacije kojima ne verujem, UNESCO. Jeste. To je problem, to je taj drugi problem. I sad kako s tim izaći na kraj, da li napraviš kontrolu na globalnom nivou i na nacionalnim nivoima. Ali ako praviš samo na nacionalnom nivou, ti onda rizikuješ da u nekoj državi naprave neku offshore, kao što su pravili offshore sa novcem, pa offshore takva vrsta istraživanja. Recimo, na što je upozorio još jedan čovek, koji isto, ja mislim, on je suosnivač nekog centra za veštačku inteligenciju, dali smo medijski prostor. On je rekao, ovo ne ide dovoljno daleko. Kaže, vi sada već možete mailom da šaljete DNK između laboratorija. Veštačka inteligencija... Da, Jutkovski. Znači, ako se veštačka inteligencija dočepa toga, ona je u stanju možda da napravi veštačke organske forme života i da se otrne kontroli i da izađe izvan laboratorije. Znači, to su opasnosti. E sada, ako se time organizujemo, ako se mi time ne bavimo, ono će se baviti nama. E, samo je o tome reč. Znači, ne bežiš od tehnološkog razvoja, ne bežiš od najnovije tehnologije, ali ako moraš da postoje neki standardi, kao što su postoji standardi pre u bilo u svakom čemu drugom. Evo, ovako ja mislim. To je na nivou ljudi koji imaju svest. E sad mi reci, molim te, koliko ljudi u Evropi ima ovu vrstu razmišljanja, ovu svest i ove intelektualne podatke da bi moglo to da razloži? Srpski seljak. Ne, pričamo o Evropi. O čitavu Evropi, o 800 miliona ljudi. Ja pričam o jednoj milijardi ljudi ovde. Veruj mi da nema 10% ovakvu intelektualnu svest da mi sad ovako razgovaramo. Ali to je moj problem. Ključna reč je, dakle, da li prepustiti globalno ili nacionalno? A vi najavljujete da neće biti granice. I kako se onda čuva nacija? Pa ne možda je čuvate više. U tome jeste sva tehnika. Tehnika je u tome da mi, šta god pokušao Vuja, ili gospodin Pavić, ili ja, da mogu kad god hoće i gdje god hoće da nas zaustave na bilo kom projektu i programu koji je jako ozbiljan, recimo koji bi se razvio, Vuja je jako dobro informisan kao čovjek i možda da nam drži predavanje koliko god hoće upravo o tom svetu. Ali šta vredi kad on, kako će dođe ovdje, gdje će on dalje? Kuće, ko će da ga sledi? Koji su to revolucionari da idu iza njega sad? Evo nek meni kažu, ja sam bio revolucionar. I danas sam za to. I danas vodim revoluciju protiv toga. Ali plaćam nevjerovatno skupu cenu toga. Ja to ljudima pokušavam da objasnim, da njegova ideja, njegov stav gospodina Pavića je neispravan, njegov pravi stav. I tome bi trebao da teži čovjek, i tome bi trebao, i trebao bi da se bori za to. Pa kako ja da se borim ako neće najviši velikodostojnici jedne institucije, da ne kažem da je crkva ili nešto drugo, ako recimo naučnici neće protiv toga da se bore. Sad naučnici to promovišu, a traže od mene da ja, Jugoslav Petrušić, koji nemam pojma o tome, ja stanem ispred grudima i kažem pucajte, ja ću da vas branim. E, to je moj problem. Moj problem nije ovde u ovome što smo mi uradili, što vidim. Nego moj problem je što ljudi nas dezavuišu, oni koji najviše profitiraju od čitave ove priče što mi sad pričamo sa vama. I u toj priči koju mi pričamo, oni kažu to je to. Videli su šta gospodin Pavić kaže, šta Vuja kaže, šta Jugoslav, pa to samo malo promene, dorade.
Pa sve naše nedostatke koje smo mi danas otkrili, oni ih dorade pa ih naprave da mi više ne možemo da pričamo tako u emisiji. Odnosno, vi, ti to da je vodiš. To se zove samo... Dobro, izvini. Da, ali to se zove... Da priča, samo da dodam, ovaj, nije to ni moja borba, ni tvoja, ni njegova. Ljudi, ovo je borba koja seže od kad postoji čovjek, od kad postoji ljudska civilizacija. Mislim da smo mi 4 ili 5 civilizacija na svetu. Kako je propala Atlantida? U Atlantidi mi smo saznanja imali preko Platona. Platon je čuo od Sokrata, a ovaj je čuo od Solona koji je putovao u Egipat od, kod nekog mudraca da, da čuje o Atlantidi. Kod nas je Atlantidu roman napisao ovaj, Borislav Pekić, to mora da se pročita, a treći čovjek u Srbiji kome ja skidam kapu i čiju knjigu upravo čitam treći put, profesor Bojan Dimitrijević, govori o Atlantidi. Kako je propala Atlantida kao i sve civilizacije? Dakle, kada su se sukobili čovjek i mašina. Čovjek i mašina. Čovjek je bio onaj koji se razvijao u sebi, a mašina to su, mašina je bio rob, u stvari, rob je mašina, rob gazdi. Znači, neke druge inteligencije. Dakle, onaj, to je onaj čovjek, shvatite ga tako, čovjek koji može biti human, a u kome je uploadovan, dakle, program. Program da veruje i da sledi taj drugi put. I tako je došlo i do kraja Atlantida i pre toga do drugih civilizacija. Dakle, mi govorimo o, o jednoj mitskoj borbi, civilizacijskoj borbi. Ako je Atlantida na taj način propala, kao što govore, kao što govori Solon, kao što govori Sokrat, kao što govori Platon, kao što govori Pekić, kao što govori ovaj. A Pekić, profesor Pekić je, profesor ovaj, Bojan je uspeo da sublimira sva saznanja koje je mogao da nađe u Atlantidi. Dakle, i, pre svega ova britanska, a sem britanska, britanski se posle spustio, naravno, Britanci se spuštaju uvek tu do ne znam, indoevropskih, svih mogućih zemalja. I dakle, mi učestvujemo uvek u istoj borbi. Uvek i sve generacije učestvuju u istoj borbi, što kaže, što je, i to je, Platon je to napisao, dakle, ko poznaje istoriju, ovo mu ništa nije nepoznato. Mi smo samo došli u tu fazu, da li će propasti jedan hegemon, što nema veze, Amerika propada, pa propalo je Rimsko carstvo, ili će propasti civilizacija. Propadale su ranije civilizacije. Atlantida kao civilizacija je propala zbog sukoba ljudi i mašina. Čovjek postaje mašina tako što pristane da mu uploadaju sva ova ograničenja i sve ove mere i kontrole i svu ovu metriku. Znači, on postaje tada mašina, on tada njega uploaduje software, a ovaj, i on ratuje naravno protiv čovjeka. I kako i prema Platonu, dakle, taj rat između oboženog čovjeka i ljudi mašina traje do dan danas. Mislim, ovo nisam izmislio, dakle, ovo je u istoriji, a sada možemo, ovo je dobra uvod za priču. Sve se slažem, a ko da te razume, Vujo, sad? Šta? E, sad, sedi da te razumeju deca od 16, 17, 18 godina. Evo, ja ću koji su dati... preteče ovoga da slušaju. Možda će oni lakše razumjeti. Ajde, ja bih volao da... Ajmo da čuvaju Pavić. Ja ću dati primjer svog iskustva. Ljudi su pomislili da je nemoguće. 2006. godine, nas neko ko je pokrenuo borbu protiv tada čipovanih ličnih karata u Srbiji. I sada delovalo je kao borba protiv vetrenjača. Jer bukvalno smo pravili tribine po Srbiji da objašnjamo zašto je čip opasan, šta to znači, čemu to dovodi. Mislim, i onda shvataš da neko negde stalno podcenjuje narod. Znači, unutrašnjosti Srbije, navodno zatucanoj, bile su uglavnom pune sale. Recimo, u Obrenovcu preko 800 ljudi došlo da sluša o tome šta je čip, šta je totalni nadzor. Tad smo još iznali podatak o tome da FSB govori da se pravi biološko oružje na etničkoj osnovi i zašto je opasna centralizowana baza podataka. Ljudi su to upijeli. A bukvalno imali smo tada sajt, imali smo mailing listu i nisam mogao da živim od stalnih poruka i tako dalje. Ljudi su se, takozvani obični ljudi su se zainteresovali. Znači, shvatio sam tad da ako ljudima pristupiš, kako da kažem, normalno, ako ih ne podcenjuješ, da ljudi mogu da razumeju. A s tim što ja mislim da Srbi u proseku imaju veći kapacitet da to razumeju nego na zapadu, ja mislim da su ih na zapadu toliko sludeli, toliko su im uništili obrazovanje, toliko su im uništili samosvest i duhovnost, da oni nemaju kapacitet koji ima recimo neki prosečan Srbin, Rus, ili neko ko je van zapadnog oreola. Znači, ću da kažem, mislim da je to jeste moguće. U Srbiji je to moguće. Ovakve emisije se ovde gledaju puno. Naš YouTube je živ. Naša alternativna scena je neverovatno živa. E sad, ne možemo mi da
da se sad bavimo spasavanjem celog sveta. Ali ono što možemo da uradimo do nas u Srbiji, ja mislim da to vredi raditi i da za to postoji publika i tekako. Imamo još uvek sačuvane institucije koje se zove crkva. Kod nas su još uvek crkve pune, puni u svakom slučaju na zapadu, više nema duhovnosti. E sad, samo da kažem još jednu stvar, da se nadovažem na ovo što je Vujke govorio vezano za sukob od početka sveta i veka, borbu za civilizaciju, ima tu još jedna stvar. Ako verujemo Boga i ako smo pravoslavci ili ako jednostavno veruješ da postoji duša, a ne samo telo, ova borba je strašno važna. Dovoljno je samo čitati Otkrovenje Svetog Jovana. Da ti vidiš šta znači da ako prihvatiš žig zveri, bukvalno ćeš izgubiti dušu, ići ćeš, znači više nećeš imati večni život. Znači to je bukvalno se radi o tome, ako nisi samo materijalist, ako veruješ da postoji onaj svet, onda ti je jako važno da spaseš dušu. Ako hoćeš da spaseš dušu, ti ne smeš da prihvatiš žig zveri. A žig zveri je ovo što se najavljuje, bezgotovinska, znači ovo elektronski novac, ukidanje gotovine, totalni nadzor, veštačka inteligencija kontroliše sve, da govori ko može da kupuje i ko prodaje. Znači, to piše. Niko neće moći da kupi ili proda bez žiga zveri. Znači, hoću da kažem, na duhovnom nivou, ta borba je neverovatno važna. Mi to, ja mislim, shvatamo mnogo bolje. Rusi to shvataju bolje, deo Grka to shvata bolje, nego što to shvataju sada prosečni zapadnjak. Žao mi je što je tako, ali ajde spasimo što se spasti može. I sad možemo da se vratimo na pitanje granice, vi ste jedan snimak doneli. Evo samo ću da se malo nadovežem na ovo. Sve se slažem što kažem. Ali način verovanja u nešto, evo recimo moj predmet imao tri šestice. 1999. godine sudija Miodrag Paunović mi je stavio tri šestice na moj predmet. Molim? Ima veze. Ne da ima veze i da vam ne pričam druge brojeve šta su radili. Sistem prepozna čoveka koji hoće da ratuje. Ja to pričam svima. Tako. Ali čovek koji ratuje mora da izmeri svoju snagu. I ne sme uzalu da mu ginu ljudi. Tačno. I mora da shvati dokle može, šta može i kad mora da bude u sadejstvu sa silama koje vladaju da se dogovara s njima. Ne može da izgubi sve ljude, nemaš ime da nastavi. To je i po Bibliji, i po Mojsiju, po Tori, po Talmudu, po budizmu, gde god hoćete, ne možete vi sve ljude da pobijete. Ja ne mogu da osudim ljude koji danas hoće da prihvate nešto nakazno zbog toga što ne mogu da razumeju. Jer nisu oni krivi. Nego društvena zajednica koja je omogućila da preko ovoga svi dejstvuju na njih. Odnosno da manipulišu sa njima. Oni nemaju ni mogućnosti, ni vremena, ni novca. Lako je nama da filozofiramo, kad mislim nama, mi svi imamo mogućnosti da živimo. Mislim, manje, više, svi imamo mogućnosti da živimo. I lako nam je da filozofiramo. Ali vi, onaj svet koji nema nikakve mogućnosti da filozofira, nego ide da radi, dolazi kući, ima vremena samo 15 ili 20 minuta da vidi šta mi pričamo. Šta će onda prihvati? Nekog od nas, trojice, koja mu se priča najviše, vas, pardon, nas četvoro, i priča koja mu se najviše sviđa, on će da kaže to je to. I gotovo, on ne ide dalje. E to je moj problem bio u svemu ovo. Vi ste govorili o govorili ste o količini informacija. Dakle, jedna kvalitetna informacija pokrivena sa 100 šarenih apsolutno gubi značaj i to je sledeći prostor manipulacije. Držite nam, ja, vi ćete mi objasniti. Možeš da vidiš kartu. Ja ću držati, a vi, evo. Možeš da vidiš kartu. Evropa sa ove strane odavde, znači nemačko-francuska grupa ljudi, ona želi da sa Rusijom dođe do Amerike. Amerika želi preko Rusije da dođe, zato što su glavni resursi upravo ovde gde jesu. A Rusija želi da zagospodari i jednim i drugom teritorijom sa svojim ljudima. Nemojte samo zaboraviti da u Americi i Evropi najviše ljudi koji se bore danas protiv Rusije su bivši ljudi koji su napustili Rusiju 1917. Nego njihove familije koje danas žive su upravo najveći protivnici protiv Ruske federacije danas. Govorimo o Hazarima. Ja kažem o ljudima... Ajde da nazovemo stvari pravim imenom. Vi to bolje poznajete. Ja pričam iz svog ugla vojnika. Znači, čitave ove teritorije koje kažemo ovde, znači čitava Evropa sa Rusijom do Amerike, to bi bio toliko veliki prostor. U tom prostoru sa Bliskim istokom, sa Australijom i Novim Zelandom, znate vi šta bi dobili? Bukvalno svet ne bi imao granice. I oni misle da to mogu da naprave do 2040. godine. Zato Ruska federacija danas
se ne opire svom silom ovom ratu i ne uništava ljude bilo kako. Danas je njima čovjek potrošni materijal. Ljudi, ovo je iz mog ugla, nije ovo iz ugla nekog čovjeka sad koji pretenduje. Znači, sve ovo što pričaju o dronovima, to je igra za djecu, oni stave neku granatu ili nešto slično, pa spuste na čovjeka. Jedan dron košta 500 euro, vi ubijete jednog čovjeka. Rusi imaju bespilotne dronove gdje mogu da naprave štetu, sačuvaj Bože, odnosno Evropljani, odnosno Amerikanci i tako dalje. Ovo je neka š kategorija koju oni upotrebljavaju gdje koriste čovjeka kao potrošno gorivo. Ovdje, za mene, ja pričam po mom viđenju svega ovoga što gledam. Tako da, svi ovi ratovi koji se momentalno dešavaju, da svako vodi računa, čak i onaj koji je bio u Siriji pre ovoga, i onaj koji je bio u Iraku pre toga, da su to bili sve neki dogovori gdje su krali jedni drugima tehniku i nadograđivali. I što zamislite, Suhoj se sretne sa američkim lovcem i niko nikog ne dira, nego se šetaju. Jedan ide dole, jedan ide gore, kaže dobar dan, kako ste, on se javi gospodinu Paviću, gospodin Pavić kaže Petrušiću, ja Vujke, tu kako si Vujke, i on kaže, ja ću da prođem, neću da to obrnem. Pa gdje vi to imate, bre? Pa nismo mi, nisu ovo crtani filmovi, pa sad podmeću stvarčice. Ili neke rakete koje su supersonična, odnosno nešto razarajuće što se dešava. Ili da oni sad zovu Kadirova koji će nositi obeležja takva kakva nose. Ili Z slovo će se pojaviti na tenkovima. Na drugoj strani će se pojaviti jedno drugo slovo i tako dalje i tako dalje. Znači, mi smo došli u situaciju da kamionima kanalizacije budemo zatrpani u tim informacijama šta se stvarno dešava, a da svi ćute. Mi smo na Kosovu imali 13.500 mrtvih od 1. januara 1998. do 1. januara 2002. godine. 13.500. Pa nema ko na nas nije bacio kamen. Jel ima jedan čovjek da je dole ubijen, da 100 reportaža nije bilo o tome? Ma za jednu od laku je ovdje dolazilo da snimaju, skaču, iskakali iz rova, novinari ginuli. Više novinara je poginulo na Kosovu da snimi nešto protiv Srba. Ovdje poginu 350 do 500 hiljada ljudi. Znači, niko ne može da zna. Ne možete vi, zato što te informacije ne možete da primite. Jednostavno, ne, zašto čuti sve to ovom? Ko će mene da objasni zašto sve čuti ovom? Zato što imaju interesa, što svi zajedno. Što se svi dogovaraju. Ne može niko da me ubedi da Rusija neće napasti Poljsku. Ne može niko da me ubedi da Kim Il-đung neće da gađe Japan. Ali ne Japan kao Japan, nego centre upravo razvoja nove tehnologije. I tako dalje, i tako dalje. Da Iran neće napasti Izrael u dogledno vreme. I suprotne stvari. Da Amerika se neće njima osvetiti, a Rusija čuta. A bliže nama? Nama bliže možda se desi, ali ovo je stvar koliko ljudi budu pametni i budu vidjeli da s kime treba da se udruže. Naprimjer, ja znam jedan primjer Saudijske Arabije i Kuvajta, kako su oni sa Kamila postali velesila. U današnje vreme, za godinu dana, možda napravite razvoj za 10 godina. Ako znate kome da se približite, na koji način da približite resurse, koje resurse približiti toj zemlji i na koji način profitirati. Jer ekonomija danas ne postoji, nego kompjuter. Kad kažem kompjuter, softveri koji proračunavaju i koju ekonomiju navode na pozitivno i negativno. I to što piše, to je to. Vi ne možete se boriti protiv toga. I ne možete da kažete, ne, to nije to. Ako napišu da je vaša... A što je ovo što je rekao Vuja, ako je prevelika laž, sad su počeli da se tretira kao da je neoboriva? Kako da je prepozna? Samo mi to kaže Jovana, ja hoću da povjerujem Vuji, nema nikakvih problema. Ako meni kažeš da je ovo laž, ja ću prvi da se borim. Evo kako da je prepoznamo. Dakle, većina ljudi je dovoljno putovala ili jednom bar letela avionom, ako oni kažu zemlja je prenaseljena, je li tako? Zagađuje se saobraćajem, ostaćemo bez vazduha, pomrećemo svi. Vi ako pogledate tu planetu, ona je nenaseljena. Ja sam dobila informaciju prilično svežu o tome, sigurno i objavljena iz zapadnih medija, ne znam koliko je tačna, o količini tonama ribe koja se koriste, a koje su žive. Dakle, po okeanima, to neverovatno, ne koristimo ni 3% ukupnog, samo hrane iz mora. Vazduh ne koristimo, pogledajte Novi Zeland, pogledajte Šumadiju, pogledajte Bosnu, dobro. Nenaseljeno i zeleno. Ko onda meni može da kaže, a pogledajte s druge strane šta stiže? Preporuka Svjetskog ekonomskog foruma da beli ljudi prave manje dece, i to se pozivaju na savest, ne na ukaz. Preporuka, kao Svjetska zdravstvena za maske, da bi se napravila ravnoteža na svetu, balans u rasama. A bela rasa najmanje ljudi ima na ovom svetu. Zato što smo uvek hteli da budemo revolucionari.
i revolucionari najviše ginu. Ali kažem vam, kako da prepoznamo? Ovo što radimo nas trojica... Ako ja vidim da su Azijati ili Afrikanci ili bilo koja druga put neuporedivo mnogo ljudniji od bele rase i ovi mi preporučuje... Oni ne predstavljaju nikako opasno, oni ne razmišljaju. Pogotovo ti ljudi koji nemaju edukaciju. Šta će oni predstaviti? Po ove ideje koje mi danas puštamo u etar. Svako je pobunio bar 100 ljudi. Ali on će da kaže, ja imam kuću. Mi smo pobunjenici. On će da kaže ovako, imam 10 ari zemlje, imam kuću 60 kvadrata. Ko meni može da kaže da nemam petoro dece? Ko meni može da kaže da ja zagađujem? A koja će žena da ih rodi? A koja će žena da ih rodi? E daj mi sad ženu koja će da mi rodi petoro dece. Nemoj, Jovana, čoveče. Daj meni. Nemoj, Jovana. Vreme je da pogledamo ovaj snimak. Ajmo da pogledamo. Dakle, na 57 milja, ovako i 57 milja, ovako staje cela. Šta je cijela planeta 8 milijarda ljudi sa razmakom od pola metra? Dakle, to je matematika, to je matematika i sad ovo prenaseljenost, nema vazduha i tako dalje, to su strahovi. Nema hrane. Nema hrane, nema ovoga, pazim, kad počnu priču da nema hrane, a imaš okean, a živiš 3/4 okeana, s tim ljudima ne treba pričati, jednostavno ne treba pričati jer nisu normalni, razumeš? Ali... Tako da, znaš, na Tarabi piše isto. Pa ne vjerujem što on piše da ta radi. Ali ne, vladina organizacija tome služe. Pa što je? I finansirane su tome. Pa dobro, oni rade ljudi svoj posao, mi ovdje pričamo svoju priču. Ja bih voleo da dođu nevladine organizacije, pričamo kako su LGTB ugroženi. Ovo ako hoće dođu, nego nisu oni raspoloženi dođu da razgovaraju na ovom nivou koji nam mi razgovaramo. Ali sad vidimo ovo samo, ovo što smo... Ajmo taj snimak, dakle, pošto ćemo u nastavku početi malo lokalnije bliže nama i pitanje granica, pošto je to pitanje sve jače, a svi najavljaju da ih više neće biti, da pogledamo Charles Chaplina. Kako god vam to zvuči, tu ide ovaj put. Pa, pre 2,5 godine za Novu godinu sam gledao ovaj film i video sam da je Charlie Chaplin... ovaj znak koji svi predstavljaju navodno kao albanski znak, ali zamislite šta je čudo, 18. septembra 1918. godine snimljen film. A 18. septembra 2018. godine Albanci počinju da ga koriste kao svoj signal, kao svoj znak. Po mojim informacijama, ova devojka je sa našeg područja, znači od bliska rođaka jednog našeg ratnog komandanta, ne bih sada mu spominjem ime, koja je bila ta devojka Charlie Chaplina koju on dao štap i šešir, on se nalazi u našem muzeju. Inače, zašto je bio štap i šešir u našem muzeju? Ovaj koji vidite ovdje. Ona ga je naučila tom znaku i ovo je nekad bio naš pozdrav da idemo i da se vraćamo kući. Sami možda vidite da posle 100 godina... Sada ste pokazali i koliko dugo traje neka vrsta netrpeljivosti, ne neka vrsta, nego sve vrste netrpeljivosti. I sad bi objasnite ideju brisanja granica, a mi smo spremni, deo nas, život da damo, da se administrativna linija obriše, a kamoli da se ne napravi granica. Pa, tehnika tkanja tepiha laži je toliko daleko otišla da mi kao društvena zajednica nemamo tehničku i fizičku moć da se mnogim procesima odupremo. Mi možemo samo da ih manipulišemo i da gledamo kako ćemo da prođemo kroz te procese da bi zaštitili našu teritoriju. U ovim uslovima o kojima mi sad pričamo, gdje je ovaj tehnološki razvitak, gdje žele da nas obrišu, zašto vode ratove samo protiv pravoslavaca? Pa upravo što kaže gospodin Pavić i Vuja, zbog velike vere koju imamo prema ali Bogu. Ali nemamo je samo mi. To sam htjela da vas pitam. Dakle, mnogi ljudi reaguju, da, jeste, crkve su prazne na zapadu, ali isto tako Izrael, koji 90% njih, ja mislim, da ne veruju u Boga. Ali svaki probaj, peti je rabin. Ali probaj da im pipneš... Svaki peti je rabin. Probaj da im pipneš veru. Dakle, u ime te vere i svaki dalje peti. Islam u svetu, ne računajući naš... Da vam kažem nešto. Previše su platili, previše bili ubijani da bi naučili pravilo ponašanja kako da se štite sada. Znači, da bi mogli nešto da naučite, morate mnogo žrtava da date. Mora mnogo vremena da prođe. Morate jako brzo da razmišljate. Žrtve su neophodne za bilo koji proces koji imate sličan ovome. Ovo je, na primjer, jedna vrsta odbrane. Znate, ovo imam od pre 3 godine. Pustio sam sada zašto? Pa ovo je najbolja odbrana Kosova. Ja ne moram dalje da se bavim nekim drugim stvarima. Da vam ne pričam za Đura Đekastriotića, mi smo napravili jednu knjigu, da vam ne pričam kakva je to humanitarna katastrofa prema našem narodu, čovjek koji je bio ne Srbin, nego više nego Srbin. Kome su uzeli sve, imamo postao Skenderbeg i svi ćute u Srbiji, svi profesori. Pustite sad nas. Mi smo sitni, mali, ko smo mi, ko sam ja? Zamislite, svi profesori u Akademiji nauka ćute i neće da iznesu ko je bio Skenderbeg. Kakav crni Skenderbeg?
On bio Đurac Kastriotić, oni mu sve pobili, on držao čitav Anadoliju. Jeste vi čuli da u Turskoj postoji mesto koje se zove Likeja i Trebinje? Molim? Jeste čuli da postoji grad u kome ime ispisano na 2,5 km, sa 3 km, sve što se danas nalazi u Ujedinjenim nacijama? Ko priča o tome? Ko priča o našim bogovima koji su bili tu? To je bila naš deo, kompletan, koji je držao Đurac Kastriotić. Ali ako treba Jugoslav Petrušić iz ovog ugla, običnog čoveka, da to istražuje, pa to nema smisla. Ako treba vojak ko novinar da dođe ovde i da se bori i da pada, ili gospodin Pavić da se vrati iz Kine i to da kaže, a da profesori i doktori koji su zaduženi da brane mit i legendu ovog naroda, da ćute, da primaju pare, stavljaju u džep i samo se krste. I kako dođu, samo padaju ispred ikone. Ne mogu da stignem, da se pomolim od njih. Ne mogu da stignem u prvi red, ne u prvi red, ja sam visok pa mogu, nego ovi koji su niži, oni ne mogu da vide ništa. I stalno je to tako. I čitav život je to tako. I tako je bilo na Kosovu. Svi znaju, evo ja i Uja smo radili, da su oficiri stali iza mene, da su svi organi bezbednosti stali da otvorimo Batajnicu. Nikad Kosovo ne bi palo. Nikad. Nikad u životu ni jedan leš nismo iskopali na Kosovu. Sve je bilo lažno. Ali danas, iz ovog ugla, vi možete samo ovako da se borite. Ko što su ovo ukrali, tako su namestili. Zamislite oružene snage Savezne Republike Jugoslavije. Evo, vi me ispravite ako ja lažem. Prekopavaju neke ljude sa Kosova i donose ih na policijske poligone. A pri tome vojska ne zna ništa, policija ne zna i svi se prave budale. A Nataša Kandić tuži ustav. Kako će to da se reši? Ne može da se reši. Oni su završili svoj posao. Nijedna laž nije prevelika da bi pala, morat će to da se reši. Ne, 24 godine svi ljudi su napustili Boga kad su napustili moju istinu. Oko Kosova. 24 godine. Ja sam slobodan tek 4. aprila 2022. godine. Oni su Boga, organi bezbednosti su Boga napustili kad su lagali vezano za moje aktivnosti na Kosovu i oko Batajnice i oko Srebrenice. I da ni Radovan Karadžić, ni Ratko Mladić, ni Slobodan Milošević nisu dali da svedočim oko Srebrenice. A bio sam glavno optužen. Je li to normalno, kažete mi? Ne, kao prvo optužen je nenormalno. Ovi tepisi laži koje mi danas doživljavamo i što nas se dešava sve ovo, uz veru u kojoj imamo, ja sam bio kod Atanasije Rakete. Bio sam kod Patrijarha Pavla. Svi su čutali, svi su imali moj dosije. Zašto? Ja sam bio kod Amfilohije. Pa bio sam, jednostavno mi je rođen. Zašto su čutali? Pa ne znam zašto su čutali. Ja ni danas ne znam zašto svi oficiri čute. Ja ne znam ni zašto danas svi ljudi iz bezbednosti čute, ne oko Jugoslava Petrovića. Oko Batajnice. Pa ih nije sramota da ja sutra, da me neko pita da sam ja bio na Kosovu, ja prekupavao nekog čoveka. I niko ništa ne zna. Odu svi naši generali u Hag, kažu, mi ne znamo, kao što je policija radila. A policija kaže, nismo mi u crtanom filmu. Ko u crtanom filmu? I svi čute. A kad na binu, ja ne mogu da stignem na binu. Znači, oni se penju u kordonima po jedno 1000 na binu, ja ne mogu da stignem do mikrofona da se uhvatim. Samo mene ne zovu za Kosovo. Ali nije to pitanje Jugoslava, ovo što... Ja sam najmanje bitan ovde, meni to i ne smeta na kraju krajeva. Ja sam se borio za svoje ideale i svoje ciljeve. Ja sam čitav život bio revolucionar. Ja ću i sada se borim ovo što kaže Vuje, gospodin Pavić. I nema protiv koga neću da se borim. Ali se borim na svoj način. Kako se bori protiv ovoga? Protiv ovoga? Da. Pa, boriš se tako što ćeš moći da nazreš njihovu prevaru kroz sistem onoga što će oni nametnuti narodu. Naprimjer, neko kaže, svi ćete sutra umreti, svi ćete sutra neće biti života, tako dalje, ako bilo šta uradite. A to smo čuli pre tri godine. A Vuja kaže, idemo napred, baš nas briga šta će da bude. I druge civilizacije su propale. Jedan primjer vam samo daje. To je isto sa gospodinom Pašto kaže, prave od žrtve heroja i obrnuto. Ali to je sve smišljeno. Naši mozgovi su naučeni da primaju mnogo informacija. Kad prime puno informacija, ko je bolji govornik od nas četvoro, njemu će se prilagoditi. To je tehnika. Ljudi, ko je bolji govornik... Ali vi znate kome su se sve srpski gledalci prilagodili zato što je to dopadljiv? Jesu to ispravni? Dakle, mi imamo ljude koji se pojavljaju na televiziji, rade na televiziji, vrlo su dopadljivi. Je li bitno da li ispravno ako su oni dobili tu masu, a mi izgubili naš četvoro? Evo, mi smo danas pokušali da otvorimo Pandorinu kutiju. I u toj Pandorinoj kutiji kritikovat će i Vuju, i gospodina Pavića, i mene, i vas, i reći će... A niko pri tome neće da uđe da pokuša da nešto uradi. On neće da pokuša da bilo šta ovo pomeri sa stola. Dođe Vuja i počne da priča o nečemu, gospodin Pavić o nečemu drugom, ja o nečemu trećem. Ti udaraš u srž, pokazuješ sve ovo što pokazuješ. I gde je nastavak toga? Izađemo odavde iz studija, gotovo. Gde je nastava to? Dakle, imamo kancelariju za četvrtu industrijsku revoluciju, imamo fabriku štampač mesa, imamo, dakle,
stvarno, šta treba da radimo? Pa u određenom trenutku mi ćemo kroz ovakve emisije da napravimo kritičnu masu koja će tome da se suprotstavi organizovano. To se tako radi. Evo, meni je uvek dobar primjer Republika Srpska. Mislim, BiH je bilo Jugoslaviju malo, no tako? Dok odjednom nije bilo. Znači, tamo je nacionalno buđenje moralo da ide na brzinu i Srbi su opet bili poslednji, mi smo najviše uložili u Jugoslaviju. Ali Republika Srpska, Srbi tamo kroz svoje medije, svoj obrazovni sistem, veronauka je vraćena u školu ekspresno, to se videlo po deci. Još tokom rata je moglo da se vidi taj efekt blagotvorni. Oni su se borili. Ja stalno ističem možda najveća nacionalna pobeda, najimpresivnija u poslednjih 30 godina, ono odbijanje Vencovanovog plana, kada je čita svet bio protiv njih. I milion Srba rekao ne prihvatamo i očuvali su Republiku Srpsku. Ali, morao da se napravi kritična svest, kogod je tada gledao, recimo, medije, radio, televiziju Republike Srpske i tako dalje, dat je prostor sveštenicima, dat je prostor antiglobalistima, nacionalno orijentisanim intelektualcima. Napravljena je javna svest da si ti bio u stanju da se suprotstaviš, ali bukvalno celom svetu, uključujući i zvaničnu Srbiju, uključujući i tadašnju Rusiju. Svima si rekao ne i uspeo si. Znači, ovde isto tako. Ja se sećam kad smo mi počeli da pričamo protiv gej parade prošle godine. To je bilo negde april mesec u ovoj emisiji. Pa smo malo ovde pričali, više gostiju, pa malo u aktuelnostima, pa malo po YouTube-u. Šta se desilo? Pa na kraju su, umesto da ih dođe 20-30 hiljada u Beograd, da nam paradiraju ono bukvalno pod nosom, da nam ono, kao što rade svima drugima, na kraju policija morala da ih štiti da se prošetaju pod žestokom zaštitom policijskom nekoliko stotina metara, njih nekoliko stotina bukvalno, pokvarena mi je taj Europride, najneuspešniji Europride ikada. Zašto? Zato što je napravljen ipak neka javnost, javnost je našla na plodno tle. Hoću da kažem, vredi boriti se. Vredi boriti se. Ono Njegoševo, neka borba bude neprestana. To je naše nacionalno geslo. To je ovo što je ovo, mi smo revolucionari, pa jesmo zato što shvatamo da je borba neprestana. I nema kraja borbi dok traje život. Tako jeste. Ako veruješ u Boga i ako veruješ da ovaj svet nije konačan, pa onda ne shvataš ništa tragično. Nije ni smrt tragična, jer nije to ono što je konačno. Konačno je samo ako izgubiš dušu. E, to je to. A onda si slobodan čovek. Ono što je Vojislav Šešelj, sećam se, to mu je bio fenomenalan citat dok je bio u Haškom tribunalu. Pa je citirao je ovoga, ja sam i stao ime sramotame, bukvalno iz Rata i mira. Kad su ga Francuzi zarobili, Pierre. Da, Bezuhov. Pierre Bezuhov. Kad su ga zarobili Francuzi kad su ušli u Moskvu i on je onako počeo da se smeje i rekao ha, vi ne možete da zarobite moju besmrtnu dušu. I to je to. I na kraju su pobedili ljudi koji su tako razmišljali i oni su završili u Parizu, a ne Francuzi u Moskvi. Znači, to se tako radi. Ajmo da prokomentarišemo. Dakle, Makron je rekao da najkasnije do kraja godine u sve zakone o eutanaziji ne postoji država koja ga usvojila da nije raširila primjenu i to sve na po tri, na šest, na meseci, na godinu dana. Na kraju je stiglo do ovoga što se dešava u Kanadi, a to je asistirana smrt ukoliko zarađujete manje od 2080 dolara mesečno. Da, tužni Makron. Tužni Makron, on je prvi trošku vremena. Francuzi s njima trebaju se gombati od 27. Ali tako? 27. On je izabran od 27. Sad ga 35% Francuza podržava. Pa dobro, on je jedna od najvećih nesreća evropske politike. Uopšte, on je jedan obrazac davoskog političara. Znate, to je jedan čovek koji je evo, poslednji njegov masterpiece, ovde ne govorim o Francuskoj, njegov masterpiece, majstorski rad, je bio izrada takozvanog evropskog kompasa. Šta je evropski kompas? Evropski kompas je nešto što je trebala bude strategija nacionalne bezbednosti Evrope. 2003. je usvojena prva, pa je 2006. Mogherinijeva to redefinisala i u sred rata u Ukrajini, u martu mesecu, Francus Macron pravi
pravi taj kompas, znači strateško okretanje, ovo što priča Jugoslav, strateško okretanje ka nečemu. I sada šta dobijamo? Mi sada dobijamo Europu mi dobijamo Europu od pre 10 dana na samitu nečega što se zvalo samit Robert Schuman nije onaj muzičar. Robert Schuman je bio političar Quisling u Francuskoj do 45. pa ga je De Gaulle pomilovao, pa je on potpisao onaj ugovor o čeliku i uglju sa Nemcima i sad to se slavio od 50. godine kao dan Europe, kao Schuman veliki političar bio u Petenovoj vladi. E sad, šta je taj strateški kompas? Strateški kompas je ovo sve što je sada pogodilo celu Europu i nas, a delom Indo-Pacific. Kako je pogodilo? Dakle, Borelji je izašao na Schumanovu, na prvu Schumanovu konferenciju i rekao otprilike, mi smo u ratu sa Rusijom. Dakle, Europa je u ratu sa Rusijom. Pritom, ništa nije prošlo kroz Evropski parlament, ništa. Niko se od Evropljana ništa nije pitao. Dakle, Borelji je na čelu Evropske komisije. Dakle, Evropska komisija je interfejs NATO-a. I šta je to po toj logici, koja je definitivna logika, koja ima vertikalu u tome, ko je komandant Europe? General Cavoli. NATO general Cavoli. E sada, šta sad mi tu imamo? Konkretno, šta imamo recimo sa Europskom unijom? Oni sada ljudi po evropskom kompasu, oni ljudi moraju da sarađuju obaveštajno, vojno, logistički u ratu protiv Europe. E sad, neću da gljavim oko ovoga. Šta imamo? Sada imamo da Evropljani nemaju pojma šta treba da rade. Da li treba da odu tamo da ratuju, koliko oružja da, to određuje general Cavoli. Dakle, to određuje general Cavoli. To je masterpiece jednog čoveka koji je, što se mene tiče, sociopatski ovako, rođen kao sociopata i ostao sociopata. I dakle, vi ako... on je 11 puta tokom korone... njihov zakon, kako se zove, 43.9, kako se zove, već se zakon primjenjivao, da natera ljude na koje kakve, na koje kakve gluposti, dakle zatvara žive ljude, zdrave ljude i tako dalje. I ovo je sada iskoristio, ovo je 12. put iskoristio je tako da ih natera da ovu penziju reprije. Jedan Amerikanac je snimio i prikazao plastično sve ovo što se nama dešava, tako što je odveo tog novinara do svog kokošinca, otvorio vrata i pokazao, one su sada slobodne. Nijedna koka nije izašla iz kokošinca i prikazao zašto. Evo ovdje imaju vodu, ovdje imaju hranu, ovdje im je slama toplija nego što je napolju. I kaže, nije samo to, pogledajte ovo. Onda je ušao, pokupio im je jaja, one se nisu bunile. Uzeo im je pilad, one se nisu bunile. Kada je uhvatio da uhvati jednu da je zakolje, da ima za ručak, druge se nisu bunile. Branila se samo koka koju je jurio. I na taj način je plastično objasnio ovo što se nama dešava. Da, ovo što je radio Amerikanac, to je u principu, on je prepričao Platonovu pećinu i njegovog dijaloga o državi Platonova pećina, znači grupa ljudi sedi u pećini, oni su zarobljeni u pećini, okovani su i gledaju samo u zid pećine, sa druge strane njihovih leđa je vatra i neke spodobe prave senke i tako formiraju njihov svet. U jednom trenutku, pucaju lanci, on ne kaže on kako i samo jedan od njih je odlazi da se uveri kakav je svet i vidi mjesec i tako dalje i tako dalje i on se vraća u pećinu. I svi oni odlazi u pećinu. A taj svet što je sada okovan, dakle oni su imali, pored njih su uvek prolazili neki ljudi i oni su tu, koje oni nisu mogli lepo da se okrenu, nego su oni o svetu oko sebe saznavali, ovo što je baš Petrušić pričao, oni su o svetu oko sebe saznavali iz dijaloga tih ljudi. Dakle, ti ljudi su nosili ribu i oni pričaju kako pecaju, ti ljudi su nosili ovo, znači, i to je apsolutno, znači oni su imali svoju, oni su živjeli u pećini, okumani, imali su pojma šta se događa u svetu iz dijaloga tih ljudi i iz tih senki. Dakle, to je taj mit o pećini. Dakle, mi smo u jednoj pećini, informativnoj pećini, na taj način, ali to je samo jedan, ja uvek ovdje ovaj treći put pomenjem Platona, ali mi živimo u tom, dakle, u tom jednom svetlu i u svetlu je 6, 7, 8, pričali smo kod tebe, psiholoških trikova, gaslightinga, ne znam, eksperimenta, Ashovog eksperimenta itd. itd. Ljudi koji upravljaju našom percepcijom, to je Bernays pričao, koji je najveći mag, Goebbels je bio malo dete za njega. Baš malo dete, to je Amerikanac, jedan koji je vodio kampanju u Drugom svjetskom ratu, između ostalog bio je zaslužen za to što žene počele da puše. Znači, on je izmislio jaja i kobasice. Jaja i slaninu. Imao je prijatelja, dakle u Americi koji je imao farmu jaja, o kojima smo pričali, i ovaj tražio put kako da
prodam to, kaže, izmislit ćemo da to bude američki doručak, izmisli jaja i slaninu. Čovjek, i to je sada postao, dakle, najzdraviji doručak na svijetu. Izmislio je, kada mu se požalila duvanska industrija tamo negde 1923. 4. 5. da je stagniraju, a trebaju mušterije, on je počeo da slika žene na Lucky Strike, na Marlboro i tako dalje, i tako dalje. Znači, to je ta već. Znači, on je rekao, nama upravljaju našim navikama, našim svetom upravljaju ljudi koje mi ne poznajemo. To su ti ljudi, ovo, to je cela ova teza tvoja. Ali kada ovo sve znamo, da su ovo neka znanja iz najdavnijih vremena, da vam kažem, Platon nije bio pametan tako što su Grci u tom trenutku imali robove pa su počeli da razmišljaju. Ne, oni su nasledili naravno mudrosti Atlantide, oni su na mudrosti Aleksandrije, oni su nasledili ceo niz civilizacija iza sebe. Dakle, to je jedno znanje sveta koje otkad je čoveka, otad je tih znanja. E sad, ovo zašto ja padam u vatru? Zato što mislim da je misija nas koji pričamo po ovim televizijama, između ostalo kažemo ljudima šta je. A na svakom čovjeku je da veruje, ne veruje, da mene nazove prevarantom ili ne, ili da proveri i da mu daš informaciju. To vam je to. Nemojte, mi znamo kako se, ja sam novinar, znam kako se rukuje sa ljudskim raspoloženjem ili verovanjem itd. Ali ovo je to i mi se sad nalazimo u jednom odsudnom trenutku civilizacije, naše civilizacije, kada moramo da znamo ko su nam prijatelji, ko su nam neprijatelji i kažem, strah je taj limitirajući faktor i ja najviše mrzim ljude koji pokušavaju da me uplaše nečem. Ovog čovjeka nisu mogli da uplaše ničem. Ja sam prestao se plašim, a to prepuštam i svojim godinama, pošto dovoljno godina imam da više i nemam razloga. Ajmo da ovako, ajmo da vidimo, plašim. Ako je tu već čovjek koga nisu uspjeli da uplaše. Napravljena je nova lista 30 najefikasnijih, najkvalitetnijih jedinica na svetu. I mešali su vojsku i policiju, zavisi od države do države. Pošto ih je 30, tu je ušlo, ne znam, naravno Izrael i američki marinci i francuska legija, ime i SAI se pominje, pa on, u stvari, pa onda ide nekoliko mesta, pa srpska žandarmerija i tako dalje. U ovim uslovima formiranje idealnog ratnika, koji pre svega ne sme da ima strah i savest, je ušla nova kategorija, to je tehnologija. Vi ste rekli i sami, ranije je za ubistvo čoveka bilo potrebna čitava mreža, organizacija i tako dalje. Danas je potreban jedan dron koji košta 500 €. Problem koji mi danas imamo je čovek koji prima informacije, odnosno onaj koji organizuje borbene akcije. U tom organizovanju tih borbenih akcija do sada ljudi sve što su primali imali kod sebe jednog dana su to iznosili u javnost, pričali. Udavali tajne. Sad mašina nikome ništa ne priča. Nego ide tehnologija i tehnika ispred nas. Znači vidi... najveća prednost je to što čovek ne može da čuva tajne. Ne, nisam uopšte rekao da je to. Ja samo kažem, momentalno su organizovali na taj način da za bilo koju specijalnu operaciju ozbiljnog, recimo nečega što je mnogo ozbiljno, idu samo posebne male jedinice, one ne mogu da imaju više od 10 do 15 ljudi sa ogromnom tehnikom i tehnologijom koja završava posao za blizu 1000 ljudi. Kad hoće da navuku, ili da naprave neke probleme toj tehnici, odnosno da naprave nešto, oni namjerno puste tehniku koja nije dovoljno sofisticirana koju vi možda oborite. Da bi druga vrsta tehnike prošla i završila posao koji ima i nanela ozbiljne gubitke neprijatelju ili zastrašila neprijatelja. Sad čak ne morate Spinuje. Ni da sad čak više ne morate ni da ubijete čovjeka. Morate da ga uplašite. Morate da izazovete kod njega ko što je nekad bilo u Africi tam, sad više funkcioniše u ovom sofisticiranom društvu tam nego prava realnost o čemu Voja sad priča. Sve mi ovo čujemo, sve vidimo i dođe neko sad ovdje i pokaže bilo šta, oni kažu to je to. Dođe neki beli mag, crni mag, žuti mag i kaže svi ste zavračani. I mi svi postavimo pitanje, ovako se okrećemo i gledamo šta se tu radi, ko koga je zavračao, šta je bilo. E tako je sad sa vojskom. Vi ne možete više da znate, ona je postala jedna od najsurovijih realnosti, ljudi su potrošni materijal na terenu. Ruska vojna tehnologija je došla na nivo da dronovi ne postoje, nego postoje bespilotne letelice, mnogo velikog raspona, snažne, ogromne, koje mogu da zadaju ozbiljne udarce neprijatelju, od kojih ne može da se oporavi. Isto je sa Amerikancima. Malo manje je sa Francuzima i Englezima, ali ove četiri zemlje posjeduju tako razorno oružje. Kina, Koreja, odnosno još neke druge zemlje, koje imaju malo manje ispod toga. Inače, ove bespilotne letelice, to je za decu, ovo deca se igraju s tim.
Ja ovo ne računam u ovo... Ali opet kad... dolazite iz Francuske i to danas, kada ste videli, gde ste videli šta se dešava kada čovek neće, kada čovek zakaže. Ja samo pričam o skupljanju đubrita po ulicama. Čovek nije zakazao. Ali je rekao neće. Pobunio se. Ne, pobunio se. Hoće da ratuje. Postao revolucionar. Francuska čitavog života je bila revolucija. Svi mi kažu, vi Francuzi ste ovakvi i onakvi, pošto 41 godinu živim i sebe računam u Francuza. Svi kažu, vi ste ovakvi, a sve revolucije od nas počela. Koja to revolucija nije počela iz Francuske? Ja ne kažem da je to dobro. Evo sad se čovjek pobunio tamo i neće da stane. Čak doći do velikih ljudskih žrtava. I mi smo to znali ranije. Neće čovjek koji je radio da sad mu neko nešto promeni. Ali ne može više ništa da promeni. Tako i ovdje. Šta smo mi mogli da uradimo kad su počele mislite fabrike? Mislite da neće da... uspjeti to u Francuskoj? Pa šta smo mi uradili 1991. kad su nam zatvorili prve fabrike? Aj sad mi vi recite. Mi nismo ništa. Ne, nismo. Ali jesmo možda očekujemo od drugih. Jesmo se bunili? Nismo čak ni to. Pa imalo je, voja zna, imalo je podviga ljudi koji su izašli na ulicu i muški pokrenuli svet. Ali dođe jedna druga liga koja razvodni tu energiju. I kaže, ja spašavam srpski, ja spašavam srpsku veru, ja ginem za srpski narod. I početkom 1991. uništiše mi zemlju zbog toga. Tačno. Dođoš i ljige koje stadoš ispred naroda i razvodniš energiju. I čitav život oni sede i pričaju ovde, ja stojim ko malo majmunče, ne mogu da kažem pola reči jer ja nemam pravo, ja nisam građanin, ja sam građanin trećeg grada. Ne mislim na sebe, mislim na bilo koga od nas. A nisu samo ljige u pitanju, to su i profesionalci. Pa ja i tako zovem, izvim, ali to su i profesionalci. Evo imali smo sada, ne dešava se to samo kod nas, ovo oko 6. januara i demonstraciju u Americi protiv izborne krađe. Pa sad se ispostavlja da je tamo FBI postavio provokatore, postavio ljude koji su otvorili kapije i ohrabili ljude da uđu u zgradu kongresa. Znači, to isto funkcioniše i kod nas. Postoje takvi koji su zaduženi za to da razvodnjavaju opravdan narodni gnev i da ga preusmeravaju, da ga troše. Znači, evo, samo sam to htio da kažem. Evo, Vuja, možda potvrdi, mi smo stvarno jedan narod koji je mnogo propatio i mnogo izgubio ljudi. Znači, mi imamo nešto što surovo se sudbina poigrala sa srpskim narodom u zadnjih 100 godina. Surovo. Sve mislite, 90. godine dođe ljudi, sve to unište. Malim prstom. Pet ljudi. Pet ljudi je došlo i razorilo naš svet. Naš svet, koji nije bio moćan, koji je bio jedan možda od najmoćnijih u svetu po svemu onome što smo ostavili u zadnjih 200 godina. Ja pričam gluposti o tome, ne, ali svi koji su iole nečemu uvredili su marginalizovani kroz ovakve priče koje mi sad imamo. Posle izvesnog vremena oni su nas zatvarali, mučili, oterali. Ako je profesor najbolji u nečemu, oni će ga skloniti, reći mu da mu hvali, nema dovoljno kose. Ako Vuja nešto je napisao, jednu rečenicu pogrešno, jednu tačku stavio, to će da bude kolaps za pravopis u Srbiji itd. itd. Ako si ti slučajno nešto uradila pogrešno, gotovo, Jovana, ti više ne postojiš. I ako si pogodila u centar čitave te teme, problem ovde nije naš problem verovanja, nije naš problem istorije, nije naš problem snage, nije naš problem da smo revolucionari. Svi smo mi ti ljudi koji se ne predaju lako. Naš problem ovde u suštini je što smo mi opkoljeni od ovog tehnološkog sistema o kome ja pričam, shvatili vi mene ili ne, odavno. Znači, mi smo bili kobaj za veći deo sveta. I zašto vode ratove samo protiv, kad kažem, protiv pravoslavlja? Protiv ljudi koji imaju ovakve istorije, koji su, kako da kažem, nadmeni, koji hoće sebe da poštuju. Dok ne sruše to, ne mogu ovaj zajednički sve da napravi. I zato ova filozofija o kojoj Vuja priča o toj centralnoj Evropi i centralnom zapadu, pije vodu. Zato filozofija o kojoj profesor Pavić priča, pije vodu. Znači, ona, mi svi možemo da pričamo o tome, ali šta mi možda pomerimo danas, Jovana? Daj mi ti rešenje kako mi da krenemo da nešto menjamo u ovome. Evo, sve što si danas radila. Krenuli su, par godina to pratim i sve što se dešava, ja ponovo ispašće da forsiram, ali je to činjenica. Sve što se dešava od Crne Gore, od organizacije koja je sprečila Evropski Pride i tako dalje, ne, nisu sveštenici, ali da, jeste oko crkve. Pojavi se neki inicijator i sve se vrtelo oko crkve. Dakle, crkva je ta iza koje stoje ljudi. Ja ne kažem da je to patrijarh ili bilo ko drugi po činovima sveštenstva, ali je činjenica da odakle... Gde su ti saveznici, Jovana? Gde su nam saveznici? Ne možemo ništa. Moramo da jedemo, moramo da pijemo. Imamo saveznike. Molim? Imamo saveznike. Nisam rekao da nema, ali gde su kad treba da izađu, na primjer kad imamo tu borbu protiv nečega što je jako bitno i što se kosi sa principima religije i ostalo? Gde su saveznici?
Gde su da izađe 1000 novinara iz čitavog sveta i stane uz nas, profesora, doktora? To se nikada nije desilo, neće se ni desiti. Da, a znaš, od novinara... Ni 14, od novinara, ni 45. Da, ali od novinara, to ne očekujemo, zaista se nikada nije desilo. Dakle, pogledajte kako su pratili samo od skori... Ne očekujemo. A očekuješ da na mom političkom suđenju dođe 600 novinara i 30 godina da kažu na lažnje atentata Slobodana Miloševića? Ali oni su bili plaćeni da dođu protiv tebe. Pa tih 600 novinara i danas radi. I pusti moju priču. Očekuješ da neki tamo ubica, pričali smo na Novom Zelandu u atentatu. Zašto ga nikad više nisu spomenuli posle naše emisije? Pa zato što je istina ono što smo rekli. Zato što je Mazar Krasnić to organizovao. Zato što je Mazar Krasnić napravio tu džamiju. Jel može čovek za 29 minuta da pređe 12 kilometara? U prvoj džami da ubije ljude i u drugoj da pobije ljude i baca se policajac u kola na teroristu i vata ga rukama. Iole pismen čovek zna da se puca u čoveka koji ima oružje sa sobom i koji je pobio toliko ljudi. Se slažete sam? Naravno. Ovako, ima tu, znači on je imao na oružju svom pisalo Radovan Karadžić, Republika Srpska i tako dalje, tako dalje. Dakle, taj ludak. Ono je ludak norveški, isto je to imao na oružju, dakle, voli Radova Karadžića, voli ovo. Sve je bilo laž. Dakle, imate i ovo, u Bata klanu, ono, pozorište, odakle je bilo oružje? Pa naše oružje bilo. Tako je. Šta mi ovde govorimo? Šta mi ovde konkretno govorimo, to je tvoja delatnost. Mi govorimo ovde od Mi-6. Mislim, konkretno rukopis Mi-6. Manipulacija koja je navodna. Ja mogu da vam pričam, ovo je sad evolucija, ovaj korak iza. Znate kako sad to funkcioniše? Sad pravo privatno javno partnerstvo. Pravo, dakle imate privatnu američku, privatna firma engleska zove se Bellingcat. Zove se Bellingcat, ona se obaveštena agencija otvorenog koda. Pojavili su se, dakle oni su se osnovali dva dana nakon što su oboren ukrajinski avion u julu 2014. godine. Isti dan se formira organizacija, firma koja se zove Pilgrims. Šta se ona bavi? Ona se bavi šerpasiranjem novinara. Znači, vi ako hoćete da vidite kako je to izgleda, vi morate uzmete specijalice iz engleske da svedu u isto mesto, pošto OEPS je tamo, ali ne može dođi i leševi leže tamo. To je jedna operacija. Operacija, recimo, operacija pre toga, oko dizanja optužnice protiv Putina. Ko je prikupio obaveštane podatke o organizaciji o Putinovom zločinu protiv sa izmeštenja 43 logora? Organizacija, otvorena obaveštana organizacija, otvorenog koda. Mentor je bio Yale fakultet, dakle njihova forenzička laboratorija, firma, ja se izvinjavam, zaboravio sam ime, privatna, koju plaća State Department. Treći partner firme bila je Quiet Solution, to su tvoji prijatelji američki plaćenici, kompanija i treća firma je bila firma za proizvodnju i prodaju sportske opreme da mogu da begaju. Oni su ti koji su napravili celu priču. Dakle, ključni čovjek je sa Yale-a. E sada, šta se tu događa? Događa se to da novina koja se porta ugledan, Free Bacon se zove, pošalje, dakle svog čoveka, novinara, pošalje u 43 logora da obiđe to šta se bi i tamo zatekne neku decu koje ispričaju svoju priču. Međutim, taj čovjek ne može da svedoči u ovom slučaju, a može ovaj, taj, nadri profesor. Da se vratimo na genocide. Kada dolazi do formiranja ovoga pojma i ovakvog pojmanja genocide? 92. na fakultetu Brown, dakle prva katedra za genocid, inače Hrvat je bio osnivač, toga. I mi ovde imamo jedan engleski rukopis. Ko je napravio diverziju na most, na onaj Kerčki most? Čovjek se zove Chris Donnelly, tri puta bio savjetnik generalnog sekretara NATO, dva puta savjetnik bio ministar odbrane Engleske. I na dan kada je Kerčki most, 26. septembra beše, kada je zviznuo ona to, imenuje se za zamjenika načelnika generalštaba. Dakle, ovo je privatno javno partnerstvo. Ko je izvršio ovu, kako se zove, ko je izvršio to? Izvršili su ljudi iz kompanije koja se zove Privials. To su bivši marinci. I sada, gledajte, to je privatno javno partnerstvo i sada, naravno, pošto je to sve otvoreno koda, znači sve je otvoreno koda, tu sada dolazi do toga da se taj otvoreni kod pokušava nametnuti svetu kao da je nešto međunarodno. Kao da ima neki nivo. U stvari nema. To su privatne kompanije. Kompanija baš privio si. Znate koliko košta izdržavanje jednog teroriste na teritoriji Rusije? Tražili su 75.000 dolara godišnje za izdržavanje jednog teroriste. Dakle, tako se sada ratuje. E sada mi ako hoćemo da kažemo da,
Ako hoćemo da ne primetimo to, onda smo sami krivi. Ako hoćemo da se odupremo, onda moramo da kažemo kriv je zvanični London, kriv je pukovni Donald, kriv je taj i taj, vi ste gospodo Belinke, ti i ti, i da naravno tražimo mogućnost da se ti ljudi procesuiraju. Jel ne može u Briselu, što kaže on, jel ne može u Parizu? Pa ima u Moskvi. Sada će u Moskvi, pošto je bilo prošle godine, kad je ova borba, ova 9. maj, sada će biti ponovo. Ja ono što znam da će biti, da će tu, da se spremaju sada suđenje i kontrasuđenje i da je svet koji je sada tripolaran, bit će još tripolarniji. Tako. To je da to... granice neće moći da budu pređene. I kažem i tvrdim, mada su ja stari teroristi, da ovde imamo sada sa veštačkom inteligencijom strašno veliki problem. A znate koji je najveći problem? 90% radova u stručnoj štampi, u veštačkoj inteligenciji, koja je publikovana u svetu prošle godine, kineski autori. Kako funkcioniše bezbožna Kina po tom pitanju? Prvo, u Kini, Kina je, komunistička partija je zadržala ime, ali ona je potpuno prihvatila onaj pragmatični pristup Deng Xiaopinga. Nije važno koja je boja mačka, nego da lovi miševe. Znači, u Kini možete da postanete kapitalista i multimilijarder, samo ne možete da kupujete političke odluke. Neće dozvoliti pravljenje kineskog Wall Streeta koji će na kraju da preuzme vlast. I kogod je to pokušao u Kini, nije dobro prošao. Evo, Jack Ma, Alibaba, je dobar primjer toga. Jednostavno su ga razvlastili zato što je preterao. Znači, Kina je napravila svoj okvir. Štitići svoje nacionalne interese, a u isto vreme, ovo što sam rekao ranije, ovog, oko dece i oko čuvanja kulturnog obrasca svog, oni se i time bave. Unutar Kine, moja procena sad, postoji veći stepen demokratije nego što postoji na Zapadu. A koliko ima humanosti u toj demokratiji? Evo, ja sam probao, pošto je jedna od glavnih ovde tački gde se napada Kina, to su sve naravno zapadne podmetačine, je da tamo postoji taj sistem totalitarnih socijalnog kredita, da otprilike ste vi stalno pod nadzornim okom velikog brata. Evo, ja sam pitao nekoliko Kineza koji su kao kineski japi, dobro zarađuju, pa njih radi u zapadnim firmama tamo, šta je socijalni kredit? Uopšte nisu čuli za to. Znači, bukvalno su bili iskreno. Ali sa druge strane, ne znam da li ste videli, to se isto ovde često, nekom oni uslovi za život, zgrada, objekat za 30.000 ljudi, uslovi u sirotištima, kažu da su među najgorima na svetu. E sad ovako, ja ne mogu da kažem da sam išao u sirotište, nisam. Ja samo, ovo je sigurno i ovo je dokazivo. Kina je uspela da izvuče iz bede i siromaštva preko 800 miliona ljudi u poslednjih 30 godina. Srednja klasu su digli, mislim da je novih 300 miliona ljudi ušlo u srednju klasu u Kini. To je neverovatno. Znači, koliko ih je tu unazadila, oprostit ćete, ali baš sam znatiželjna, koliko ih je unazadila korona u svemu tome, pošto znamo da je njihov najveći obrt kapitala bio u izgradnji nekretnina, pa je to sad jedno vrzino kolo, evo ja ću ukratko da vam kažem kako se to predstavlja u našim medijima. Dakle, oni su u redu došli sa sela u grad, to se desilo kasnije u odnosu na ostatak sveta, uveli su politiku jednog deteta, to jedno dete bilo muško, napravili su ogromne milijunske razlike broja muškaraca u odnosu na žene, i onda su muškarci sa brojem nekretnina krenuli da se takmiče, jel, međusobno za pažnju ili za brak. Ulazili su, kupovali su jedan stan, ulazili u kredit za drugi. Korona je zaustavila desetine hiljada gradilišta. Koliko ih je unazadilo i vratilo iz te srednje klase poslednje tri godine? Evo, ja sam bio sad u Šangaju, recimo, 26 miliona stanovnika, najbogatiji grad u Kini. I tu su mi pokazivali, ali nisu ništa krili, koje su recimo male radnje i restorani zatvoreni tokom ovog zatvaranja 2022. godine. I recimo imao sam razgovor sa novinarem njihovog možda najpoznatijeg ovog privatnog medija elektronskog, Kuoča, koji mi je rekao kako moraju da otpuštaju novinare zato što je manji prihod reklama, bukvalno zbog tog zatvaranja. I bili su, onda sam me prijatelj odveo recimo tamo u ulicu koja je njihova verzija recimo naše Strahinjića bana, na primer, gde žive drugo Kinezi, gde dolaze tamo. Znači, oni koji su i dalje prozapadno orijentisani, recimo ih otvoreno što hodaju, vidi se da su ono
malo muško, malo žensko i tako dalje, niko ih ne dira. Tu su bile demonstracije, recimo, prošlog novembra meseca, zato što ljudima malo dodijalo zatvaranje. I još su tu malo policijske barikade ostalo, što hoću da kažem, niko nije završio zatvor zbog toga. Mm-hmm. Ljudi su privođeni da bi se sprečile, da bi se suzbile, da ne bude dođe do nasilja. Ali, onda mi je rečeno, pa kaže, to u Kini lako funkcioniše otprilike, vlast kada, a vlast redovno proverava volju naroda, kroz razne ankete, lokalne, tako dalje, oni imaju pilot projekte, pa onda vide kako narod reaguje, pa onda prilagode se kroz narodne inicijative, kroz ankete lokalne. U svakom slučaju, kaže, kad preko 50% ljudi biva protiv nečega, onda dođe vreme da se ta politika ukine. Znači, to je da kažem, svakodnevni referendum. Ajde da kažem ovako, nećemo da idealizujemo ništa, ali ja ću da kažem, oni su dosta fleksibilni i dosta brzo reaguju. Ne plaše se, čak što više, ne da se ne plaše znanje i konkurencije, nego oni to žele. Mnogo me podsjeća, recimo, Šangaj na Kaliforniju iz vremena kad sam ja tamo studirao, koja je bila avangarda zapada, avangarda avangarde. Znači, tamo bukvalno oni žele novo znanje, žele da ih neko pokaže nešto novo, ne plaše se toga, ne plaše se konkurencijo. Ono čega se oni plaše je zlonamerni zapadni uticaj. Recimo, Kinezi su i dan danas, njih ima 1.400.000.000. Oni i dan danas ne mogu da spreče, recimo, zapad svake godine, kad se obeležava, navodno, godišnjica masakra na Tiananmen. I sad, uprkos tome, što je dokazano da niko tog dana nije stradao na Tiananmenu. Ali niko. Znači, niko nije ubijen. Je li bitno? Čekaj, je li bitno? Pa nije bitno. Da. Kako nije bitno? Pa kad si ti postao Kissinger, majke ti? Pa da. Čekaj, bitno da je neko postao Kissinger. Naravno da je bitno. Pa evo, svake godine obeležavaju NATO godišnicu. Ne možeš da stigneš na Binu, evo sad čovjek. Da. Ne možeš da dođeš do Bine, koliko ih ima, koliko obeležavaju. Kod ih je poginulo 1500. Pa ne, mislim, hoću da kažem, ko kontroliše narativ... Kažem se, ali kako ćete vi da zaustavite to? Pa, kako? Malo po malo. Nije važno šta je istina. Evo, malo po malo. Niko nije poginuo. Niko. Poginuli su na drugim mestima u Pekingu, ali to je bilo poginulo i policajaca. Zato što se ispostavilo da je tada tih dana pred u Pekingu i Hong Kongu, da je boravio ko? Pa Gene Sharp. Znači, to je bio pokušaj obojne revolucije. Je. Da je Kina nije sprečila tada obojnu revoluciju, verovatno je završilo kao Sovjetski savez. Ali eto, imamo tu primjer. Dakle, Zapad je prenosio, to su bili čitavi intervjui, onda jedna intimna ispovest njegovog druga novinara sa Zapada koji objašnjava kako je on, ne znam, veliki. Jovana, i to je, to je dokaz da ne mora. Ne, novi svet. Ali evo dokaz je da ne može da prođe. Zapad isto grca koji oni tamo. Istim smo problemima, isto siromašno živimo, iste probleme. Ja to pokušavam ovdje da kažem. Da Zapad je u goroj situaciji nego mi ovdje. U mnogim stvarima. Evo, vi nam recite, vi najviše putujete. Dakle, šta je to što sledeće čega treba da se pazimo, a da stiže? Ja stalno pomislim da je to pitanje Kosova i Metohije. Pa onda pomislim da je to neka nekontrolisana inflacija koju jel nameće oteta veštačka inteligencija. Koliko budemo privukli ekonomski neke specifične strukture i ljude prema nama koji mogu da proizvode kod nas izvesne proizvode, toliko ćemo zaštititi Kosovo. Sad, u današnje vreme. Ajmo, recite nam vi, dakle, je li to Nemačka kao država? Ne, dobro. Nije ni Nemačka, ni Francuska, radi se i o Saudijskoj Arabiji, radi se i o Amerikancima, radi se i o Rusima, upravo o svim ovim ljudima o kojima ja pričam. Ali oni vi znate granice. Da, ajmo sad dalje, u redu. Jedan telefon ima, o tome smo razgovarali pre emisije, ima nekoliko čipova. Za proizvodnje jednog čipa se potroši 160 litara vode. Dakle, da li onda mi treba da proizvodimo čipove i da za svaki čip... Pa mi ih proizvodimo. Da, a da li mi treba za ceo svet da damo 160 litra vode po jednom čipu? Ali mi ako nemamo te čipove, gotovo, mi smo mrtvi. Ali ako nemamo vodu, gotovo, pa mi ne, smo mrtvi. Sve se slažem s tobom, ali danas više nam vrede čipovi nego voda. Na planeti je voda konstanta, tako da vas molim da ne, se ne, ti evo ti si rekao. Ne igrate, dakle, voda je nešto što je konstantno. Dobro, sve se slaže. I ovo trošenje tobom, tih resursa, na taj način raspravljati. Bez ovoga ne možeš da braniš Kosovo. Pa evo da, evo, ujo, dakle, činjenice. Vode nećemo toliko potrošiti vode. Pa nećemo mi potrošiti vode toliko prema tim stvarima, mislim, kad kažem ovde. Ali danas, u današnje vreme, onaj ko ne bude video primer Saudijske Arabije i Kuvajta,
kako su preko noći sa Kamila napravili što su napravili, i onaj ko nije bio tamo, i ko ne vidi šta su oni uradili, kako su oni preokrenuli tu svu svoju sirotinju i sve svoje tradicionaliste natjerali da budu modernisti. A nisu odustali od tradicije? Ništa. Živo u enklavama? Sve i dalje, da. Isto sve ima. Pa tu je umetnost da kombinuješ jedno i drugo. Da kombinuješ jedno i drugo. Recimo u Kini je povratak tradiciji. Recimo tamo mogu da idu ljudi u hramove budističke. Bez problema. Ja sam bio u budističkom hramu. Idu? Idu. Mogu da idu i niko im ne brani. Rekao mi je čovek koji je član komunističke partije da u njegovoj, da njegova majka drži u kući, ima statu Bude i ima isto tako i statu Marije Device. Znači, jednostavno, hoću da kažem, Kinezi umeju to. Zato što oni, kako da kažem, oni stvarno gledaju svet ne crno-belo, nego yin-yang. U smislu da se sve prožima. I ne treba ništa potpuno odbaciti. Evo daću jedan primer. Ovo mi je baš bilo, neko vodi me prijatelj kroz Šangaj i pokazuje mi jednu zgradu, višespratnicu koja ima rupu u sredinu. I sad, šta je u pitanju? Pa oni su počeli da izvuču tu zgradu i tamo su imali probleme. Te su temelji se urušavali, te pukotine, te ovo, te ono. I što je na kraju bilo? Seti se neko da pozove budističkog sveštenika. Dođe budistički sveštenik i kaže, a tuda prolazi zmaj. Vi morate da napravite prostor, kanal da može da prolazi zmaj. I kad su napravili prostor za zmaja da prolazi tu rupu na zgradi, zgrada stoji dan danas. Znači, hoću da kažem, oni su u toj meri pragmatični i ne odbacuju ništa. Oni kažu da su, oni sami kažu, mi smo postali previše materialisti, Kinezi voli da se kockaju, voli da puše. Znači, jednostavno, ljudi bi se iznenadili koliko mentalitetski i uopšte se ne razlikuje mnogo od nas. Znači, ali duhovnost je nešto što se vraća na čak ne ni na mala vrata, ono što oni neće da dozvole. Imaju jako loše iskustvo sa zapadnim kolonijalizmom i zapadno hrišćanstvo je u stvari bilo način da se razbije i kolonizuje Kina. I oni neće da... to je njihova borba protiv hrišćanstva, kako to na zapadu predstavljaju. Ali u stvari to je borba protiv stranog uticaja koji se pod okriljem crkve, kao vuci u jagnjićoj koži, se u stvari radi posao kolonizatora. Znači, o tome se radi, zato oni imaju veliku podozrivost prema hrišćanstvu. Ja to potpuno razumem. Mi imamo strašno negativno iskustvo sa zapadnim hrišćanstvom na ishod tako, koje ja ne bi ni nazvao više hrišćanstvom. Znači, socijalni kredit, samo da završim. Na kraju smo konstatovali posle diskusije koja je trajala prilično dugo, pa šta je to? Pa to je otprilike, znači, ako ne plaćate redovno, otplaćujete redovno kredit, da ćete, nećete moći da uzmete novi. Ako ste napravili incident na vozu, pa nećete moći da se vozite vozom 6 meseci. Pa čekaj, šta je to? Na zapadu to postoji decenijama. Ja znam, u Americi postoji. Imaš kreditni rating, ako ne otplaćuješ kredit, neće da ti daju novi kredit. Ako si negde bio krivično odgovarao, ne možda se zaposliš. Ja mislim da je mnogo gori sistem socijalnog kredita sada u najnaprednijim zapadnim državama nego što je u Kini. Znači, hoću da kažem, moraš da odeš na lice mesta, ovo što smo rekli na početku emisije, možeš malo proputuješ da bi stekao neki, da bi mogao da porediš. Dajte onda da vas pitam i to. Dakle, prošle nedelje sam gledala listu zemalja koji imaju problem sa glađu, manjak hrane, nestašica hrane. Svude su na prva tri mesta se vrte Severne Koreje i Kina. U isto vreme, iz istih izvora, pogledate u kojim zemljama se najviše umire od gladi. I nema ni K od Kine, nema ni S od Severne Koreje. Dakle, niko nije umro od gladi, a najveća nestašica hrane. Ne znam, jednako jaki tekstovi u istim medijima, mogu da kažem da je i u istoj sezoni su izašli. Pa Kina je imala, od kako zna za sebe, kako je, one su mnogo ljudni odavno, ali glad je bio uvek problem, glad je eliminisan u Kini. Jednostavno jeste. Nema gladi u Kini. Oni su to rešili. I to je jedan ogroman, ogroman podvig. Bukvalno oni, i sad je Xi Jinping na ovom kongresu otprilike rekao kako svaki Kinez treba, je obezbeđena je ovaj činija pirinč. To za njih znači puno. Zato što znaju kroz što su prošli. Ali rat protiv hrane,
on se vodi iz ovih globalističkih centara. Oni rade to. Znači, ovo što su, ovo sprečavanje Rusije da izvozi žitarice, to je bukvalno rat protiv Afrike i protiv Bliskog istoka, zemalja koji uvoze iz Rusije. Kao što ima misteriozne ove požari u posljednjih par godina u Americi. Da, ja sam nabrojio 50 godina i po dana da, fabrika. Mislim, ali to ne može bude, što se kaže, što je rekao Ian Fleming, je prvi put je slučajnost, drugi put je podudarnost, treći put je neprijateljska akcija. Znači, ne može da bude slučajnost kad se to desi 50 puta. I to sve neke fabrike za procesuiranje hrane, ali tako, u Americi. Da, znači, ko vodi rat protiv toga, a u isto vreme Evropska unija odobrava insekt u ishrani. Znači, ali Jovana, ja ne mogu da budem, nikada da budem superiorniji od Vuje u novinarstvu. On radi čitav život. Zapad se bavi ovim već 1000 godina. Ove zemlje gde smo mi, odnosno ovi sukovi koji se dešavaju, odnosno Kina, to su sve porobljene zemlje bile koje su dugo bile pod neprijateljom, odnosno pod stiskom neprijatelja. I mi imamo taj osjećaj da se branimo. Hoćemo da bijemo, hoćemo da se bijemo, hoćemo da ujedamo, hoćemo da se oslobodimo. I mnogo smo drugačiji od ovog sveta koji je samo razmišljao kako da nešto stvori, prevari, napravi, oblikuje. Vi ste više puta pitali u toku emisije, a šta ćeš da uradiš? A šta ćeš da radiš? Tako je, a šta ćeš? Kaži. Evo vi mi recite za neke neuporedivo jednostavnije stvari. Slika već 10 dana, ne znam koliko se vrti. Stvarno uznemiravajuća fotografija Juliana Assangea, koji nikada lošije nije izgledao. Vidi se da je... Assangea. Da. I sad, evo, kada bi pitali, ja mislim da veći deo sveta jeste za oslobađanje tog čoveka, a od toga nema ništa. Nema pokreta, nema protesta, nema inicijative, nema ni na jednom nivou. Jeste vi slušali, ja vam pričam od 1999. godine da me da je svuda gde god u svetu se vodim kao terorista. Jeste vi slušali malo pre? Iako nisam nikad za to delo ni pitan nigde na svetu. Pokušavam da vam objasnim da je sve virtuelno. Da mogu od vas da naprave šta hoće, da mogu od Vuje da naprave šta god, da mogu od gospodina Pavića da naprave šta god hoće. Ovaj virtuelni svet, u informacijama koje odgovaraju tom svetu, uopšte je nebitno čak, ja sam i u Rusiji bio osuđen, jako su znali istinu. Gde ste sve bili osuđeni? Svuda, sve zemlje sveta su prenule lažnu informaciju. Pa 2006. su prenuli da sam hteo predsednika obale Slonovače, da sadašnjeg, ala Asan Uvatara. Ja sam, i to sve novine na naslovnoj strani. Čekajte, Jugoslave, prosječan čovjek i ne zna kako se zove predsjednik obale Slonovače. Pa kako ne bi znao izgovorili... kad sam zadržao te ljude upravo da Alasan Uvatara ne bude ubijena, pa Bog bude smenjen. To mi posao bio, Jovana. Problem, ko što je u Africi probleme koje sam imao. Srpska vojska je otišla, kad smo prodali naoružanje Zairu i spasili smo 1.000.000 ljudi u Tingi Tingi. Nijedan zločin je napravljen. I niko na srpskoj televiziji to neće da prikaže da je srpska vojska sa svojim ljudima spasila 1.000.000 ljudi i zaustavila građanski rat. U Zairu, u Ruandi, u Angoli, u centralnoj Africi, u Kongo, u Brazavilu. Nijedan zločin, 1.000.000 ljudi u logoru Tingi Tingi. Svi američki zvaničnici su bili tamo. A oružje Srbiji sam prodao kako god hoćete da bi na Kosovu ne bilo rata. Sam nam je radio današnji gospodin Ponoš, evo ko će se, on je radio, njemu je bio nadređeni pukovnik Radovanović. Mi smo pravi, evo, i on je, tada, ti ljudi su odbili da kupe to moderno naoružanje. Jelen Maren je odbio za avione, ovi su odbili da najsavremenije naoružanje. I tu je taj sistem koji funkcioniše, nisu oni krivi. Niko. Mi smo krivi što nismo reagovali. Ja sam pokušao, ne mogu ja sam. Mogu da izađem ovde sam da me ne podrže ljudi koji su zaduženi, da me podrže da takvi ljudi ili ljudi koji ne čine dobro ili koji nešto rade, da budu sankcionisani. To je isto sa Batanicom, to je sa Srebrenicom, to je sa Ovčarom. Ima neki šilja tamo, kaže, ubijeno 20, ne znam, streljao neki šilj. Jedan kapetan prve klase, da mu ne navodim ime, on glavni u Jugoslovenskoj narodnoj armiji u Vukovaru. Kapetan prve klase, on se pita šta će Jugoslovenska narodna armija da radi, koja je bila četvrta u Evropi. Ljudi, ali ovo što mi živimo, ovo je takav, ja ne mogu to da objasnim, da na ovoj svesti mi sa tim ljudima sedimo na binama, sa tim ljudima razgovaramo, ne kritikujem ja njih, nisu oni meni krivi ni za šta. Nego pokušavam da kažem da oblikovanje sada ove tehnologije i čoveka zajedno, da će da nas prevaziđe, da će nas unište ko zečeve, će nas pobrisati, ne budemo li se okrenuli veri, odnosno načinu borbe koju evociraju oba dva sagovornika i malo radikalnije, budemo revolucionarniji ili ćemo se predati
i pokušati da se integrišemo o ovome svemu čemu ja sad pričam. Ali to je rješenje, dakle, integracija, prožimanje. Mi smo pričali, jedan moj prijatelj radio u EPS-u kada se instalirala struja na Hilandaru i proveli su tamo umjesto, ne znam, 20 radnih dana, proveli su više mjeseci. Zašto? Oni preko dana iskopaju kanale za kablove, pola sveštenika zakopa, oni koji su se protivili uvođenju struje. I to je trajao, taj proces i tako dalje. Da, sada na Hilandaru ima struje, pričala sam sa kolegom koji je pustio prvi faks dakle, prožimanje, da, ali dehumanizacija, uloga veštačke materice kada postoje zdravstveni, pa onda... Ali to traje 30 godina, a mi ćutimo. Pa ne možete danas, Jovana, to da sankcionišete. Mi smo to trebali 90. godina, kad smo bili najmoćniji. Putin je krenuo sada, nije krenuo pre Putin. Pa ne može sa ovim razvojem tehnologije da on krene da spasi nešto od toga, ljudi. Humanost. Ne, pa humanost je u nama. Ne, on je udario rukom o sto da sebe zaštiti i svoje teritorije. I stavio do znanja ljudima i skupio svoj krug ljudi da se bori da ovlada svet. Što je sasvim logično. Ko što druga strana u Americi, anglosaksonska, to radi. Ko što treća strana, kineska, pokušava da ima ogroman kolač u svemu tome. A Evropa, kako mi kažemo, ko stara prostitutka koja je stalno bila tu gdje je bila, ona se svima pridružuje. Kako ko ide, pa ko pobedi, oni su za njim. A mi, ovakvi kakvi jesmo, čorugavi, mi smo stalno mač u rukama držimo i našim kostima tupimo njihove sablje. Mi našim kostima tupimo njihove sablje. I kad istupimo sve njihove sablje, kad oni dođu i počnu da se dogovaraju, onda mi dođemo, kažemo, svi su nas prevarili. Pa normalno da su nas prevarili, smo sve pobili što valja. Sve smo ljude stavili u zid. Kogod je bio pametan, kogod je hteo nešto pametno da kaže, kogod je hteo da evocira nešto, da mi krenemo nekim putem, taj čovjek je svojim telom nečiju sablju istupio. E zato smo mi tu gdje jesmo. I zato ovolika količina pametnih ljudi s naše teritorije, svet, ja ne vidim ni jedan segment u svetu gdje nema neki čovjek sa naše teritorije da nije poznat. Ja stvarno, evo, gdje god se pokrenem, nisam vidio ni jednog čovjeka da ne može da se prilagodi nekom svetu koji je došao iz našeg sveta. Da je on nekulturan, da on ne može da nauči taj jezik, da on nije edukovan, da živi u tom svetu i da neko kaže da su oni divljaci. A nas predstavljaju, pa ko da smo iz pećine. Ovo što Vuja pričao o legendi, mi smo pećinski ljudi, tako nas predstavljaju u čitavom svetu, odnosno tako da nas Rusa predstavljaju. I sad uzmemo ovako. Pobedi Putin, super. Izgubi Putin. Proći će ko mi što smo prošli. Znači, uvek imaju dve varijante. Ako on bude izgubio, ima da je podele na 12 delova. I znaš ko će da vlada njima? Upravo Rusi koji su iz Evrope došli. Neće da vladaju ni Amerikanci, ni Englezi, ni ovi, nego Rusi koji su, ili njihovi roditelji koji su pobegli 2017-18. godine, nebitno gde su pobegli, pa sad postali neko i nešto, na primjer, Pierre Bergoglio je bio prvi ministar kod François Mitterranda, pošto znam. Čim su vidjeli da je on počeo da radi za ruski interes, on je bio likvidiran, nebitno na kraju krajeva, to su najmanje bitne. I tu je tako danas. Koliko imate ubistava velikih bogataša u inostranstvu? Zašto? Šta mislite, da ruske službe ne znaju, da zapadne službe ne znaju ko za koga radi? Pa mi smo svi providni, evo svi, sada dođete, mi svi znaju čime se mi bavimo. Ne može da dođe gospodin Pavić u Kinu da oni ne znaju kod koga je došao šta radi. Ne može Vuja da ode sad u jednu zemlju da ne znaju šta radi. Ili ja. Oni znaju to ljudi. Pod prismotru smo, što je sasvim normalno. Bavimo se nekim stvarima i te stvari mogu da budu opasne po jednu zemlju. Inače, peti član Ženevske konvencije kaže da svako lice koje se odaje neprijateljskoj djelatnosti ne podleže nikakvoj zaštiti u ratu. Ima pravo da ubijem bilo koga ko pokuša da moju jedinicu na bilo koji način ugrozi, izda ili nešto uradi. I to je sastavni deo svega ovoga. Znači, što više filozofiramo, a manje, čak i ako nisu ispravni potezi koje radimo da bi odbranili naše stavove, naše porodice i tako dalje, mora da radimo. Mi mnogo smo, u Evropi mnogo filozofiramo. A u drugim zemljama ili nekim drugim zemljama koje su mnogo manje, na mnogo nižem nivou intelektualnom, oni deluju. Oni pobune masu, oni krenu, oni dižu pobune, oni ulaze u čitavu jednu seriju tih razarajućih tsunamija koje oni hoće i uopšte ih ne interesuje koliko će ljudi da strada. To je sad. Ko ratuje u Ukrajini? Pa dobrovoljci. Odakle su ti dobrovoljci? Čitavog sveta. Gdje su Ukrajinci vojnici? Pa u drugom, trećem ili četvrtom redu. Ko sa ruske strane ratuje? Samo obučeni ljudi, profesionalci. Svi ovi ostali su manje više ljudi potrošnog karaktera. Iz mog ugla pričam.
Znači, nema više ratova. Sve je ovo sad tehnika u glavi. Onaj ko bude hteo da naudi jednoj velikoj sili, da li je to Kina, Rusija, Amerika ili Evropska unija, to je ozbiljno, bre. To možda dovede do uništenja čoveka večeras. Ovim ćemo odjaviti ovu emisiju prst na čelo. Sad ću citirati profesora Nestorovića. Zadnje delo je leđe uz zid. Hvala vam puno što ste bili gosti danas u emisiji. Jugoslava Petrušića ćemo sada vidjeti. Ovo je samo prva u jednom dogovorenom nizu emisija u kojima ćemo po segmentima govoriti šta jeste i kako mi treba da se postavimo u skladu sa tim.